tema ovih dana jeste poseta premijera Vučića Sjedinjenim Američkim Državama. Priča jeste o tome šta ćemo dobiti tom posetom, investicije, na koji način će se eventualno ubrzati naši pregovori sa Evropskom unijom, šta će eventualno biti neki od uslova ili ih neće biti i na koji način će se Srbija, da kažemo tako, opredeljivati u odnosima između Rusije, Evrope i Sjedinjenih Američkih Država. I da skratim sa uvodom, o svemu tome večeras i u svetlu terorističkih događaja raznih i ukrajinske krize. O svemu tome večeras Aleksandar Joksimović, Centar za spoljnu politiku. Dobro večer. Dobro večer. Gospodin Momčilo Pantelić, gospodin politički komentator Novog magazina. Dobro večer. Dobro večer. I gospodin Miroslav Lazanski, kolega iz Lista politika, komentator Lista politika. Dobro večer. Dobro večer. Evo, pre nego što krenemo sa razgovorom, pogledajmo jedan prilog i nastavljamo emisiju. Sa Viktorijom Nuland, srpski premijer razgovarao o evropskim integracijama Srbije, bilateralnim odnosima, rešavanju slučaja braće Betići, regionalnim izazovima u narednom periodu i energetskoj bezbednosti Srbije, Zapadnog Balkana i Evrope. Nuland, koji inače desna ruka državnog sekretara Johna Kerrya, trebalo bi 14. jula da poseti Srbiju. Podrška Srbiji na putu evrointegracija stigla je i od najuticajnijeg američkog senatora Johna McCaina, sa kojim je ranije razgovarao premijer Vučić o bezbednosnoj situaciji u regionu i evropskom putu Srbije. McCain je premijera Vučića i srpsku delegaciju nakon sastanka poveo u šetnju Capitol Hillom, što nije uobičajeno takvim prilikama i nikada se tako nešto ranije nije dešavalo. Senator John McCain je nakon razgovora sa premijerom ocenio da je bio odličan sastanak uz napomenu da veoma ceni srpskog premijera. Vučić je pozvao McCaina da poseti Srbiju, što je američki senator prihvatio sa velikim zadovoljstvom i kao mogući termin dolaska naveo avgust. Radujem se dolasku u Srbiju, gde ćemo nastaviti dijalog o odnosima naše dve zemlje koji su dosta napredovali. Srbija zaslužuje našu punu podršku na evropskom putu, uključujući i investicije američkih kompanija. Mi ne diktiramo Evropskoj uniji šta da radi, ali možemo da pomognemo u diplomatskom i ekonomskom smislu vašem rukovodstvu, koje je u Americi veoma cenjeno. Još jednom zahvaljujem senatoru McCainu na podršci i pomoći. Ljudi u Srbiji to veoma cene i poštuju. O evrointegracijama, ali i srpskoj ekonomiji, premijer Srbije razgovarao i sa savjetnicom predsjednika Sjedinjenih Država za nacionalnu bezbednost, Susan Rice. Posle sastanka sa Rajsovom u Beloj kući, Vučić je rekao da Amerika veoma poštuje ekonomske reforme Srbije. Mi imamo, što se ekonomije tiče, svuda, pre svega na zapadu, veliko poštovanje zbog načina na koji smo uspeli da spustimo fiskalni deficit. Ako budemo uspeli da se izborimo da u vreme provođenja mera fiskalne konsolidacije obezbedimo i pozitivni ekonomski rast, a mislim da smo na dobrom putu, to će biti pravo malo čudo za našu zemlju, jer će nam u naredne 2 i 3 godine obezbediti veliki rast. A fiskalni deficit nam je na dan 2. ili 3. jun 1,6%, što je na nivou prvih 6 zemalja Evropske unije, tako da mi smo do sada uspeli veoma velikom disciplinom da pod i te kako dobrom kontrolom čuvamo srpsku kasu, srpske javne financije i verujem da ćemo imati snage da sa tim nastavimo i u budućnosti. Vučić je razgovarao i sa kopredsedavajućim Srpskog kokusa, kongresmenima Tedom Poom i Emanuelom Cleaverom. Sastao se sa predsedavajućim Senatskog podkomiteta za Evropu, senatorom Ronom Johnsonom, kao i sa kongresmenom Michaelom Turnerom, predsednikom parlamentarne skupštine NATO, a kojemu je preneo da Sjedinjene Države podržavaju Srbiju u svakom smislu, kako na evropskom putu, tako i na hrabrom sprovođenju reformi. Gordana Uzelac, televizija Pink. Evo, nastavljamo, videli smo prilog, čuli smo šta se sve dešavalo tako tokom ove posete. Aleksandar, kad sad pogledate, neki me pitaju građani i ljudi ovako naivno, kažu, čitamo da će Amerika pomoći Srbiji na evropskom putu, zar o tome ne pregovaramo sa Briselom? Eto, to je možda jedno pitanje da pojasnimo našim gledalcima, da ipak to jeste uzročno posledično vezano. Da, čini se da je bilo dosta polemike u vezi sa mogućnošću da Amerika pomogne na evropskom putu Srbije, odnosno da li postoji takva mogućnost ili ne, čak su se neki analitičari oko toga, čini mi se, sporili. Dakle, evidentno je da Evropska unija naravno odlučuje sama o tome na koji način će voditi pregovore i u kom trenutku političkom će neka od zemalja kandidata ispuniti sve kriterijume da postane punopravni član. Ali kada pogledamo nekakve političke odnose, naravno da Sjedinjene Američke Države mogu u tom procesu mnogo pomoći. Evo, recimo, ako pogledamo šta je u ovom trenutku nešto što Srbiji i dalje smeta, ako tako mogu da kažem, na evropskoj agendi, to je pitanje normalizacije odnosa između Beograda i Prištine, odnosno implementacija Briselskog sporazuma. Dakle, bez obzira što u tom procesu učestvuju Beograd, Priština i Brisel, zapravo sve vreme je prisutna i četvrta strana, koja nije uvek toliko vidljiva, ali je veoma uticajna. Znači, to je zapravo Amerika. Znači, Amerika može utjecati.
svetlo, ona daje zeleno svetlo za početak pregovora, početak razgovora za... Da li to može tako se tumačiti? Ne može se tako reći. Suviše pojednostavljeno, ne, tako? I suviše pojednostavljeno, ali ako znamo da Amerika može uticati na jednu od pregovaračkih strana i da može uticati na neke od najznačajnijih zemalja u Europskoj uniji, onda zapravo elementi za mogućnosti da politički pomogne Srbiji su sasvim prisutni. Dakle, evidentan je bio i različit način tumačenja onoga što do sada u okviru Briselskog sporazuma postignuto. Ja ću samo podsjetiti da je Hoj Ti inače zamjenik pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država, koji je inače bio prisutan tokom briselskih pregovora, nedavno svedoči u Kongresu i da je njegova ocena dometa do sadašnjih u normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine neupovredivo povoljnija u odnosu na pojedine evropske aktere. Tako da, očigledno da Amerika gleda nešto blagonaklonije na ovaj proces, odnosno da smatra da je on uznapredovao mnogo više nego što to možda neko od evropskih partnera smatra. Dakle, ako je to glavna kočnica, očigledno da Sjedinjene Američke Države u tom procesu mogu pomoći. Mislim, i dalje govorimo bez svake dileme o najjačoj svetskoj sili, prema tome, u kontekstu toga, za Srbiju je od vrhunskog značaja da ima konstantnu, nesmetanu saradnju na najvišem nivou. Ovo je prva poseta premijera Vučića od kako je preuzeo ovu funkciju. U tom kontekstu je još značajnija. Tako da mi se čini da ona je prosto i deo te nekakve, ako bih tako mogla kažem, diplomatske kampanje za otvaranje poglavlja. Dakle, bez obzira što Amerika ne učestvuje u tom procesu, znači ona jeste definitivno važan činilac. Evo, gospodine Panteleću, kolega Panteleću, kaže, Sjedinjene Američke Države će ohrabriti Evropsku uniju da što pre otvore poglavlja pregovorima sa Srbijom. Ja mislim da će dati jedan pozitivan doprinos, jer ne vide razlog zašto ne bi dali. To njih u krajnjoj liniji ne košta, sve stvari Evropske unije, koja suvereno odlučuje tim stvarima. Međutim, mi znamo da ne postoji ni veliki problem u svetu, ni rešenje za veliki problem bez Amerikanaca. S druge strane, Amerikanci su komponovali nasledstvo bivše Jugoslavije i smatraju to jednim svojim čedom, koje je nekad nestašno, nekad iskoči iz koloseka, ali u svakom slučaju mogu da utiču. Ja mislim čak šta više da... Tu je faktor NATO pakta, tako, drugih vrsta sistema bezbednosti. Jeste, mislim bi uticaj Amerike u stvari bio i će se usmeriti više na Beograd i Prištinu, a pogotovo na Prištinu zbog ovih nedavnih incidenata u Kumanovu i tako dalje. Situacija na samom Kosovu, koja je dosta komplikovana sa mnogo primedbi za korupciju, kriminal i tako dalje. Tako da mislim, američka uloga je uvek u paketu. Ona nikad nije onako kao igla u akupunkturi da ubode jednu tačku. U više tačaka. U tom smislu i vidim i ovo sada. Kada pogledate sada posjetu, vidite sa kim se sve sastao predsjednik vlade Vučić. Biden je imao tragičan slučaj, tako sin mu je preminuo, pa ajde. I to je jedan od razloga zbog čega nije došlo do tog susreta, ali tu je i savjetnica za nacionalnu bezbednost i za Evropu i, kažu, Euroaziju, ali tako, to je dosta, da kažem... Da, najviši rang ovog dočeku našeg premijera bila je Susan Rice, koja je u stvari predsjednik i savjetnik za nacionalnu bezbednost, to je visoka funkcija, mislim treća po rangu, to je ono što je nekad bio u drugom mandatu Nixona, Henry Kissinger čuveni, tako da bi bilo dragoceno da mi saznamo još po nešto osim funkcija, ili kako je išao taj razgovor, kako Amerikanci na to reaguju. Mi, već po tradiciji, nije ovo prvi put, kad naši državnici odu u Vašingtonu, uglavnom oni izjavljuju o tome šta se tamo govorilo. Bilo dosta kritika. Amerikanci imaju drugi pristup i to nije samo prema nama, nego generalno. Generalno takav pristup. Komersant je objavio da se to Srbija ponaša kao neka vrsta ruskog prijatelja, a ipak se okreće Americi, Zapadu i tako dalje i da je to možda neki novi kurs u svojoj politici Srbije. Može gospodin Lozanski tako da se gleda isto? Pa treba vidjeti ko finansira Komersant, koji je profil toga lista. Znači, on je prozapadni list koji izlazi u Moskvi i on je vrlo, ovako da kažem, žesto kritičar predsjednika Putina. To je jedno. Drugo, mi imamo nezavisnu spoljnu politiku. Znači, mi razgovaramo sa svima.
To znači odlazak u Vašington ne znači okretanje od Moskve, niti bilo kakav odlazak u Moskvu ne znači zahlađenje odnosa sa Vašingtonom. Srbija ima spoljnu politiku koja je otvorena prema svima, to je njeno opredelenje, ona se opredelila za saradnju sa svima. Znači, ako možemo da u Americi nađemo neku podršku za početak otvaranja tih čuvenih, famoznih poglavlja, jer svi živimo u tim nekim poglavljima, u nekim fiokama, otvorit ćemo ovu, pa onu fioku. Život nam se sastoji od jednog poglavlja do drugog. Ako možemo da od njih dobijemo neku vrstu podrške, zašto da ne? Pa da ja nisam baš potpuno siguran da Amerika tu može, ona može da da savjet, ali neće da legne do kraja za to. Uzmite samo primjer Makedonije i Grčke. Šta, mislim, spor oko imena, na primjer. Da, spor, jel može Amerika da utiče na Grčku da popusti Makedoniju oko imena? Ne može. Znači, ako se neko zainati u Evropskoj uniji, teško da Amerikanci mogu baš toliko za nas da zalegnu da bi, recimo, promenili njihov stav. A prije stav Holandije ili neke slične zemlje? Pa nek se zainate dve, tri zemlje. To je već problem. A imate Holandiju, imate Veliku Britaniju, imate Nemačku. I dosta otvore odnose sa Hrvatskom, je li tako? Dobro, oni su sad tu druga vrsta problema. Ali ovo su tri problema. I ono što je najbitnije, to je, što Nemci otvoreno kažu, dok ne potpišete pravno obavezujući sporazum sa Kosovom, nema. Kad kažemo to pravno obavezujući, šta znaš, šta bi to bilo? To znači papir koji će biti model dve Nemačke. Zapadna i istočna Nemačka, samo što je to zapadnim Nemcima bilo lakše, jer su iz druge strane bili Nemci, samo su čekali istorijsku priliku da se ujedine, a nama je to malo problematično. To nisu Nemci. Taj problem odnosa dve Nemačke je rezultirao članstvom istočne Nemačke DDR-a u Ujedinjenim nacijama. Što u ovom slučaju ne može da bude istovetno, tako? Otkud mi znamo da neće biti istovetno? Ako je pravno obavezujući dokument, to znači možda i stolica u Ujedinjenim nacijama. Jer mi to znamo, mi to ne znamo. Dobro, ono što jeste... Kada vidimo da će čak i briselski sporazum na terenu različito tumače. Mi ga tumačimo jedno, a ovi ga u Prištini tumače drugo. I sad, ko je taj koji će arbitrirati? Da mi kažemo statusno neutralni pregovor. Da, zašto Brisel ne arbitrira tu? Zašto Brisel ne pritisne ove u Prištini i kaže, ej, vi ste potpisali to i to, ima tako da to tumačite? Neće. A zašto neće? Ajde se da pita, a što Amerikanci ne pritisnu njih? Uzmimo samo slučaj Kumanova i različitu terminologiju nazivanja tog slučaja. Za Makedonce i nas su to bili teroristi, za ove neke je bila urbana gerila, za ove neke je to bila naoružana grupa i tako dalje. Ali niko na zapadu od političara nije koristio termin teroristi. A zašto se libe da koriste taj termin? E sad da se pitam. E sad, taj događaj je direktno, ajde da kažemo, u Moskvi povezan kao terorizam. Vi ste ovdje baš u emisiji Pravac, evo, kod mene i kod drugih, ali u tom trenutku najavili nekoliko desetak dana ranije događaje eventualno u Makedoniji, krizu u Makedoniji, ali tako slabost Makedonije, a pričali smo o jednom drugom terorističkom konceptu i aktu u samoj Bosni i Hercegovini, tada je bio aktualan Zvornik. I sad, primijetio sam da su mnogi citirali, ajte baš tu izjavu koju ste tad izdali oko same Makedonije. Kada sad pogledamo tu vrstu, ajde kažemo, balkanske stabilnosti i priče, koja jeste jedan deo razgovora bio i u Vašingtonu, pored ovih ostalih tema, to jeste stabilnost i mir u regionu. Da. To je jedna od ključnih tema. Gdje smo sad tu na terenu? Znate kako novinari u Skoplju nazivaju Albance kao u Makedoniji, Albance na Kosovo. Inače, on-off narod ili pleme. On-off. On, uključim te, off, isključim te. Imali smo slučaj Kumanova. Dva dana je trajala tarapana. Šta bi posle toga? Ništa. Gde je sad? Gde su recidivi svega toga? Gde su jataci? Gde je ovo? Sve se umirilo naglo. Zašto do nekih ostavki, ne, a zašto se umirilo? Zato što je poruka poslata. Vladi Nikole Grujevskog je poruka poslata. Grujevski je pristao na prevremene izbore. Ovu dvojicu je promenio u vladi. Šefa tajne službe i ministarku policije. Pristao još na neke stvari i tako dalje. I, znači, poruka je poslata. On je shvatio. Rekao je oko turskog toka da neće ići na turski tok dok se Brisel i Moskva oko toga ne dogovore. I stvar je rešena. Poruka je poslata i čovjek je shvatio na vreme o čemu se radi. Znači, albanski faktor je faktor pomoću kojeg Vašington, posredno možda i Brisel, ali Vašington je tu tata mata za to. Znači, Vašington drži u šahmat poziciji Makedoniju, po potrebi i Srbiju, a Crna Gora, ako zatreba, ako vlast u Podgorici bude slušala naloge kako se daju, neće se aktivirati albanski faktor. Ako slučajno počnu nešto disonantno da istrčavaju,
I tamo će se... Dobro, Crna Gora je na pragu NATO pakta, tako da u tom slučaju tu verovatno... Evo, Aleksandar, kad čujemo sad ovo to, znači regionalna stabilnost, taj deo priče bez Vašingtona opet ne može se rešiti. Kada govorimo o regionalnoj stabilnosti, naravno da je ukrajinska kriza provocirala različite turbulencije širom sveta, pre svega u međunarodnim odnosima, ali naravno i region Zapadnog Balkana je još jednom pokazao da je ta stabilnost koja je postignuta umeđu vremenu vrlo fragilna. Slada, tako krhka. Vrlo je fragilna, znači evidentno je da u ovom regionu postoje tri otvorena pitanja. Dakle, jedno je odnos između Beograda i Prištine, odnosno normalizacija odnosa, za koji su međunarodne zajednice smatralo da je jedno od najkomplikovanijih pitanja i da će se najteže rešiti. Imamo problem nefunkcionalne Bosne i imamo pitanje Makedonije koja je potpuno zaglavljena u tom nekom limbu nemogućnosti da se reši pitanje imena. Govorimo sad o pitanju imena. Koje zapravo u potpunosti koče Makedoniju u svim drugim procesima i pravcima. Znači, kada govorimo o Beogradu i Prištini, znači, pozornost međunarodne zajednice je vrlo fokusirana na ovu temu i uprkos činjenici da je to najteža tema u regionu, zapravo ona jedina beleži nekakav ozbiljni pozitivan trend. Znači, prosto kreće se u nekakvom pozitivnom pravcu, nešto se dešava, nekakvi koraci se prave u smislu dogovora, razgovora, implementacije i tako dalje. Znači, kada govorimo o Bosni, podjednako je u potpunosti zaglavljena Bosna u svojoj nefunkcionalnosti, ali sa druge strane, međunarodna zajednica ima ozbiljno oko koje konstantno je fokusirano na ono što se u toj zemlji dešava. Dakle, naravno, relativno je lako objašnjivo imajući u vidu da i jedan i drugi projekat, dakle i Kosovo i Bosna i Hercegovina, su nastali kroz različite intervencije međunarodne zajednice, znači prosto bili su involvirani međunarodni akteri u smirivanje kriza i na Kosovu i u Bosni i Hercegovini. Međutim, involvirani baš na Kosovu, taj termin ne bi koristio. Što se tiče Makedonije, znači Makedonija je ostala nekako potpuno van svih tokova, znači niko ne vodi računa u kakvoj se krizi Makedonija nalazi kroz činjenicu da je konstantno blokirana u svim integrativnim procesima zahvaljujući nerešenom problemu imena koji pre svega vodi sa Makedonijom. Dobro, dakle, to je problem sa Grčkom, s jedne strane samo... Odavno je jasno da zapravo kriza u Makedoniji eskalira po svim nivoima, znači međuetničkom, unutar političkom, socijalnom, znači u svim pravcima i bilo je pitanje trenutka kada će taj problem na određeni način eskalirati. Znači, taj trenutak se pojavio, vidjet ćemo koliko smo na tragu toga da se u potpunosti ta situacija smiri, a nema načina da se smiri sve dok se zapravo Makedonija u svakom smislu te reči ne odblokira iz te jedne zamrznute pozicije. Da. U svakom slučaju, dakle, ukrajinska kriza je dovela do toga da zabrinutost za stabilnost regiona postane naravno veća i Sjedinjene Američke Države koje su bile u različitim fazama krize konflikata u ovom regionu involvirane, u jednom trenutku su odgovornost za dalje rešavanje i saniranje problema u regionu prepustile Evropskoj uniji, međutim čini se da su sada prosto rešile da bi ipak morala jedno oko baciti i na ovo što se dešava u regionu i da se negde uključe u pokušaju da pre svega kroz evropske integrativne procese obezbede stabilnost regiona. E, da li je to moguće, gospodine Pantoliću ili gospodine Lazanski, obezbediti kroz evropske integrativne procese stabilnost regiona ili to jednostavno mora da se vezuje, ta pitanje da se vezuje za neki vojni savez poput NATO pakta ili ne znam čega slično? Pre svega, mislim, zavisi od dobre volje i koncepata samih zemalja koje ovdje žive, a najbolja varijanta, bolja nije ponuđena nikad, to je Evropska unija. Ovako, sa svim svojim problemima koji ima... Ja sad kažem, mnogo dugo putujemo ka toj Evropi, mnogo je više sada, ajde da kažem, eurorealizma nego eurofanatizma kako smo imali pre nekoliko godina. Imaš ti euroskepticizma čak i u Nemačkoj. Sad. I u stranici Evropske unije također. Ima, ali evo kad si to pomenuo, Lazo, mi stalno govorimo o tim anketama koje istražuju popularnost Evropske unije. Ja koliko znam i koliko sam pratio, često je ta popularnost i kad je na nižem nivou, mnogo više nego što uživaju nacionalne vlasti. Dakle, problem je kompleksan u tome.
Poslednja anketa koju sam vidio među šest velikih zemalja Evropske unije, prosek podrške bio 61%. Ne, govorimo o velikim zemljama Evropske unije. Dakle, Nemačka, Francuska, Španija, Italija. Dobro, to je neki okvir koji je zaživeo, tako mi očekujemo da uđemo u tu priču kroz neku nostalgiju, tako treba stalno neku bivšu nestalu državu i to je Jugoslaviju koju mogu da uđe u Evropu. Trebalo bi, izvinjavam samo još trenutak, trebalo bi stalno da imamo u vidu kako je došlo do tog našeg puta prema Evropskoj uniji. Tu nas niko nije terao, pa čak ni zvao. To je ipak izbor ovdašnjih vlasti i to vrlo brz, posle velikog konflikta 99. već 2000. ili početkom 2001. Je krenuo taj proces. U njemu je bilo zastoj, bilo velikih problema, Haški tribunal i sad postoji ova reforma pravosuđa i ostalo što je potrebno za jedno društvo koje pretenduje da bude uređeno. Pravna država, ljudska prava, bezbednost, to su poglavlja 21.24, sad poglavlja 35. Čekaj, zar nije na početku rečeno samo izručite ove u Hag i nema više uslova? I uvijek je bio datum 31. marta. Čekaj, nije bilo tako. Izvučite 31. marta, 31. marta je veza za Američku. Sad mi odjednom ovdje nema veze sa Europskom unijom. 31. marta. 31. marta ima veze sa Amerikom, nema veze sa Europskom unijom. To što gaže Laza, certifikacija pomoći se uvijek vrša 31. marta. Je bilo jedno drugo izručenje i onda je usledio kredit neki od 20 miliona dolara. Samo da jako dobro znamo šta je. Za koje izručenje se, o kom izručenju se radi? Kad je Milošević izručen u Hag. On nije izručen 31. marta. Ne kažem za mart, ja kažem jedan drugi datum. Kad je izručen i onda je dva dana, to je bilo dva dana pre nego što je taj kredit mogao da bude ukinut, da bude skinut sa dnevnog reda u kongresu. I onda je dodeljen. Dobro. Treba samo da razlikujemo šta su uslovi, a šta su kriterijumi. Kriterijumi su za sve. Uslovi su bili specifični za Srbiju oko Haškog tribunala. Bilo da duše i za ove druge neke zemlje nastale iz bivše Jugoslavije i jedna specifičnost koja ide pod razno, to je Kosovo. A sve ostalo su kriterijumi. Mi jedini imamo jedno to vrsto poglavlja, to je to 35, ali tako koji drugi nemaju. Postoje određeni politički kriterij, odnosno političke teškoće sa kojima je Srbija dodatno suočena na tom putu evropskih integracija. Dakle, što se tiče kriterijuma i harmonizacija, to je zapravo nešto sa čime su sve zemlje kandidati suočeni, ali ovo je jedan poseban paket koji je tokom godina imao nekakve svoje različite faze. Inicijalno on bio pre svega vezan za saradnju sa Haškim tribunalom, a kasnije je se pojavilo nešto novo. Evo, gospodina Zanski, kad to pogledamo sada, stalno smo imali i tu priču koju ste vi sad pomenuli, sa Haškim tribunalom sarađujemo zato da bismo nešto dobili. Je li tako? A ne da bismo, ajde da kažem, da bismo rasvetili neke događaje koje su nas, je li tako, zadesili tih 90-ih. Pa svi na području bivše Jugoslavije sarađuju Haškim tribunalom da bi nešto dobili. Niko ne sređe iz dobre volje, iz nekih velikih idealističkih razloga i tako dalje. Svi su prisiljeni da sređe zato što su kasnili u sopstvenom procesuiranju nacionalnog zakonodavstva da procesuiraju ratne zločine. Onda su ovi rekli, sad ćemo mi, naravno da je Haški tribunal politički sud, to nije uopšte sporno. On sam kroji zakone, menja zakonodavstvo, znači on tuži i sudi i presuđuje i praktično sve spojio u sebi. Po pravnim kriterijima on nije nikakav sud. Ali Bože, to je politički sud, mi smo pristali na to i sad je tako kako je. Dobro, to poglavlje se sad negde i završilo, ostalo sad pitanje Šešelja, ovo je sad zadnja faza, vidimo, ajde, razne vesti oko njega, ne bi se ulazio u to, vidjet ćemo što će biti odluka što Haškog tribunala, što naše države, i sad čovjek je bolestan na kraju krajeva, to je neki ostatak cele te Haške priče, kad je reč o nama. Ali kada je reč, da kažemo, o investicijama koje se stalno pominju, one ne mogu da dođu bez političke i bezbednosne stabilnosti na ove prostore. Šta je uslov za ovaj region? Naprimjer, ajde da kažemo da raščistimo tu neku vrstu priče, skinemo se dnevnog reda te opasnosti, što od terorizma, što od raznih vrsta akcija koje smo imali prilike da gledamo u poslednje vreme. Terorizma ima svugdje po svetu. Ima ga i u zapadnoj Evropi, pa nije skopčano sa nedolaženim investicijama. Šta traže investicije? Investitori traže jedan poslovno korektan ambijent. Nemoj da menjate zakonodavstvo svaki 6 mjeseci. Nemoj da bude uslovljavanje da ima korupcije, da se svi ugrađuju i sve to. Znači, investitor želi da ima tu vrstu korporativne sigurnosti da kad uđe u spor sa državom oko svoje investicije, da zna da će biti korektno tretiran u takvom sporu. I da taj spor mora da bude završen za najduže 2 godine, a ne da se to protegne ne znam koliko. To je problem.
Investicije, investitori idu tamo gde je jeftina radna snaga, gde su povoljni uslovi privređivanja, gde mu je obezbeđen profit i gde mu je garantovana pravna sigurnost. Da li će biti nekog terorističkog akta? Pa ima ga konačno i u Britaniji, ima ga u Francuskoj, ima ga svugde. Šta? E, smo imali Charlie Hebdo i da su investitori prestali da dolaze u Francusku. Znači, daj mu šansu da zaradi, naravno i da mi zaradimo. I on će doći. To nije skopčano toliko sa bezbednošću. To samo mi mislimo da, znači, bezbednost. Mi smo zemlja koja ima najveći broj instituta i fakulteta bezbednosti po glavi stanovnika. Je li tako? Najveći broj bezbednjaka koji su svi stručnjaci za bezbednost, to je neverovatno. Srbija je prva u svetu po tome. Nigde nema institut za bezbednost, ne znam, fakultet za bezbednost, onda šta je škola, visoka škola bezbednosti, diplomat. To je neverovatno. To je policijska akademija, vojna akademija, policijska. Dobro, vojna akademija, policijska akademija, to je drugo, to mora. Ja se bojim da je to relikt prošlosti, da smo mi previše bili preokupirani različitim službama. Neverovatno, ali da to novi smo. Kako to da novi lideri to nisu ukinuli posle 5. oktobra 2000. godine? Koliko ja znam, i oni su se volili družiti s takvim strukturama, jel? Svi su bili sa tim strukturama vrlo dobro povezani. Neki tako da. Fascinirani. Ne, da. I vrlo fascinirani. Vrlo ono što hoćeš da vas pitam, kad je reč o regionalnoj bezbednosti, kad je reč o tom pitanju, da li možemo da raščistimo s tom pričom, stalno pominjemo neke centre za obuku raznih vrsta terorista, neki pominju te vehabije, vahabije ili kako već, neki pominju islamski terorizam, neke centre kao postoje centri za obuku maltene na Kosovu, tu i tu se nalaze, neki kao u Bosni. I da li to može tako da se reši, da se ta pitanja otvore, stave na dnevni red i s tim raščisti? Kaže, ne može. A ko da raščisti? Pa ajde, kažemo, Sjedinjene Američke Države, Evropa, NATO pakt, Rusija, Amerikanci nastoje da nadgledaju ove u Bosni i Hercegovini. A kako ćete vi nadgledati u Bosni i Hercegovini kad je to ista ekipa koja je zajedno ratovala? To su sve jarani međusobno. Jedni drugima dali državljanstva i kako ćete vi sad to oterati iz tog sela, poženili se lokalnim devojkama i oni su građani Bosne i Hercegovine. Postoji 5 imena, vrlo jakih terorističkih imena koji imaju bosansko-hercegovačko državljanstvo. Njihove pasoše, koje im je Sarajevo dalo. I šta će sad oni... Jesu oni na međunarodnim poternicama ili se nalaze samo na nekom spisku? Ja ne znam da su na poternicama, ali znam da ih Amerikanci pomno prate. Tretiraju se kao tako, opasni. Sigurno. I još sad ako neko od tog društva ode u Siriju, ne znam, u Libiju, pa se posle vrati, to je bela Al-Kaida. Ako je on iz Bosne i Hercegovine, on se fizički ne razlikuje od bilo kojeg Evropljanina. I to jeste problem za Evropsku uniju. Ali sami su to sejali. Ko je doveo džihad ratnike na prostore BH? Ko je žmurio sa oba oka kad su avioni iranske kompanije dovozili to preko Zagreba na Tuzlu, Sarajevo i tako dalje? Svi znamo ko je. A Pentagon je to znao. Amerikanci su znali da oni dolaze u Bosnu. Dok su im trebali, trebali su. Kad im sad više ne trebaju, onda je jedna ekipa dobila one-way tiket u Guantanamo, druga nije, onda je Raja izišla na ulice Sarajeva, demonstracije, ne damo naše jarane ratne drugove i sad ovi ne znaju šta će. Kako će da ih pohapse? Apsolutno se slažem da ključni problem regiona su kriminal i korupcija. Znači, zašto to govorim? Gospodin Lazanski spomenuo da je to glavna prepreka nekim ozbiljnim investicijama. Ja se slažem. Ali zašto sad to sve zajedno govorim? Zato što su to teme poglavlja 23 i 24. Dakle, put u Evropsku uniju je zapravo put na koji način da se konsolidujemo kao društvo. Znači, da postavimo jedno normalno, otvoreno, demokratsko društvo u kojem je moguće i normalno investirati i normalno živeti i normalno funkcionisati. Dakle, put u Evropsku uniju nije pitanje članstva, nego je pitanje oporavka društva. Znači, uspostavljanje nekog normalnog reda i mira. Evo, to je ono što put ka Evropsku uniji treba da obezbedi. Nikako dođemo do toga da kažemo to su kriterijumi, ovo su standardi i da to uspostavimo. Ne ide nam nešto, tako? Ja grešim, možda ja sam suviše pesimističan. Nije to jednostavan proces. Naravno, politička agenda je uvek prepuna nekih drugih tema koje naprosto ostavljaju ove ključne za neka druga vremena, ali čini se da što brže budemo došli do tih nekakvih nazovi tehničkih detalja, jer to više uopšte na kraju nije tehnička, to više nisu tehnički detalji, ali znači što brže budemo ušli u taj neki tunel koji nas vodi ka reformama ozbiljnim unutrašnjim,
tim pre ćemo postati normalno društvo za koje posle u krajnjoj instanciji nebitno da li je punopravni član ili nije. Znači, naprosto imaćemo nekakvu sigurnost kao građani. Dobro. Kada govorimo o sigurnosti, ne mislim samo o bezbednosti, ali, znači, nego o različitim segmentima društva. Da, na primjer, kada uložimo nešto u banku ili ajde ostavimo neku štednju, da nam ne uzmu to i ne nestanu, je li tako? Kao što se desilo više puta. Kao što se desilo više puta, ali tako, gospodine Pantelić? To jeste jedan od ogromnih problema ovih građana. Građani nemaju povjerenja u neke određene institucije i to je možda jedna od boljki. Možda i ovo su neki putevi da konačno počnemo gradimo neke institucije. Nije to samo naš problem, Saremo. Ako gledaš ankete, ni građani Evropske unije ne veruju ni svojim političarima, ni institucijama previše. Čak i mislim da je nivo povjerenja u anketama sličan. Misliš da zapadni Nemci, odnosno da Nemci ili Francuzi veruju puno svojim institucijama, parlamentu ili ne znam, svojim političarima? Da, jasno. Niko ne veruje. Ono što jeste jedan od najvećih problema možda na ovom prostoru sada, te neka, ta neka naša fascinacija unutrašnjim podelima, u podelama u opredeljenju za Evropsku uniju, Sjedinjene Američke Države ili za Rusiju i možda to tako može da se gleda da tako deo javnosti funkcioniše i deo zvaničnika u našoj zemlji. Možemo da kažemo da postoji možda neka vrsta te, ajde kažem, ne možda grube, ali neke jasnije podele u tom pravcu. Gledao film Tri karte za Hollywood. Yes. To je to. Pa postoje tu dve dimenzije. Jedna je da zaista poremeno ličimo u javnosti polemikama, člancima, analizama na lokalni hladni rat. Kao pro-ruski, tako je lokalni hladni rat, između pro-Rusa i pro-Amerikanaca. Da, ovdje stoje pro-Rusi, pro-Amerikanci, nema nam druge nego da se sad i mi nekako posvađamo do kraja, kao da nam toga nije bilo dovoljno. I druga dimenzija je da zapravo mi smo jedna od retkih zemalja u Evropi koja ima apsolutnu proevropsku ekipu u parlamentu. Ja mislim da je još samo jedna zemlja, da ne pogrešim, neću pomenem. Da, postoji apsolutni konsenzus u parlamentu. Apsolutni konsenzus. Dakle, ima sad jedan poslanik koji je prešao u stranku Nenada Popovića, koja je postala parlamentarna tako što nije učestvovala na izborima. Da, to je tačno. On je jedini protiv Evropske unije, ako je to orijentacija te stranke, tako? Znači, 249. Toga nema ni u jednoj evropskoj zemlji. Tamo ima stranke koje su etablirane kao antievropske stranke. I oni su u parlamentu. Mi smo stvarno fenomen ovdje. Mi smo uvijek bili veći katolici od pape. Da, ali sam što je da primjer... Ne, nego kontrasmeru. Kad su svi bili za Europu, ovdje je bilo protiv. Sad kad postoje neki otpor evropskoj integraciji, kod nas smo mi apsolutno za. Znači, mi ćemo sačuvati Evropsku uniju od takvog euroskepticizma. Sarapa, ruku na srce, od 2000. do danas svi izborni ciklusi su ovde bili dobijeni na temi Evropske unije. Znači, nijedna politička opcija koja nije bila za Evropsku uniju nije uspela da dobije na izborima. Prema tome, bez obzira što se na prvi pogled čini da postoje oštre podele u društvu, ipak negde postoji ta jasno izražena svest, da, jasno izražena svest da takozvani bolji život je moguć samo u jednom pravcu ako se budemo kretali. Dakle, ako slojevito pogledamo ankete i ukoliko pitate... Da se našli, često ne priziramo onu seriju bolji život, je li tako? Ukoliko pitate pojedince da li su, ne znam, za Rusiju, za Amerikance, za koga su, znači dobit ćete različite odgovore. Ali ako pitate gde biste poslali vaše dete, e onda će vam 99% odgovoriti da bi ih poslali na zapad. Dakle, ipak postoji ta svest negde da ta mogućnost boljih života vodi samo u jednom pravcu. Eto, to vidimo. Može tako da se kaže, gospodin Latanski, kao što? Pa, dobro, ovo je u redu. Da. Svi bi htjeli da žive, recimo, ne znam, New York, Pariz i tako dalje. Samo retko mali broj živi i radi baš ono u čemu je najbolji u svojoj profesiji. Ostali inženjeri peru prozore, rade u kafanama, peru suđe i tako dalje. Znači, i ne mali... vraćaju se u Srbiju. Da, ne, da. Ne, to je tuga. Mali broj uspeha. To je velika tuga, da. Što zapravo znači, je toliko mala nada ovdje, običnog tako. Građanina da prihvata sve drugo samo da ode. Mislim, taj odliv mozgova je strašan. To je najveći problem Srbije koji u jednom trenutku bio zaustavljen. Znači, posle 2000-te je postao to jedan ozbiljan talas. Bio ozbiljan trend pre svega tih mladih ljudi koji su se sa velikim obrazovanjima, velikim kapacitetima vraćali sa idejom i nadom da nešto mogu napraviti. U međuvremenu
ta vrsta entuzijazma, bojim se da nas je ponovno napustila i veliki broj mladih ljudi odlazi i onih koji su već nekakve karijere napravili, a i onih koji su tek na pragu da se obrazuju i da negde postanu stanovnici sveta. Mislim da je to nešto protiv čega bismo zaista realno se morali boriti ukoliko želimo da Srbija realno ima nekakav prosperitet. Ali kako ćete se vi boriti s tim problemom kad ste napravili jednu takvu vrstu privatizacije koja je polupljačkaška, gde ste uništili velike gigante mašinske elektroindustrije, u nekadašnjoj elektronskoj industriji Niš radilo 27.000 radnika. A sada je postoji uopšte ta priča. Ne, sad radi 70 radnika i proizvode semenke i kokice. Znači, a nekad su bili... To su elektronske kokice, lideri u toj proizvodnji. I kako ćete vi sad tu zadržati mlade inženjere, tehnologe, vrhunske stručnje? U vezi sa privatizacijom, naravno, ima nekoliko uglova na koji način to možemo posmatrati. Pitanje je koliko su ti giganti uopšte realno postojali u vremenu i prostoru kada su živjeli sa 20.000 radnika. Koliko je to bila jedna nerealna... Optimalna, bilo ili nije? No, to je tako je, tako je. Ja ne znam da li je bilo optimalno, ali svi su dobijali plata. Pa sad, da li im je sa meseca stizala plata, ne znam, ali su je dobijali. Ali se i dug povećava. Dug se povećava i to nije bila realna ekonomija. To nije bila tržna ekonomija koja se naprosto samo rušila. Dug sada isto. Evo, gospodine Pantelić, a nijedna privatizacija nije nešto. Na ove naše emigracije. Meni je mađarski ambasador pre 15 godina rekao, izvini, mama, privatizacija u postsocijalističkim državama, gospodine, jednako velika pljačka. Ja bih htio da vratim na ovo. Nismo mi sad izmislili kurs ka zapadu. I stalno to povezamo sa Europskom unijom i našim integracijama. Treba se setimo i vremena komunizma. Jugoslavija je bila najveći izvoznik i mozgova i radne snage. Ne, imamo. Isko kvalifikovana radna snaga. Čekaj, išli su svi. Ne baš vrhunski inženjeri i tako da. Znači, nisko kvalifikovan. Pogledaj strukturu gastarbajtera, vidit ćeš ko je išao. Dobro, pa i sad ide većina. Pa da, sad idu ovome lekari. Evo, novinima 1000 lekara ode u Nemačku. Što je ništa prema ovoj masi drugoj koja odlazi. Hoću da kažem da je uvek ta veza sa zapadom bila jaka i kad ka njemu smo inklinirali ako pričamo o boljem životu. Pa i u kulturi, da se setimo gde su odlazili naši stari i Vuk Karadžić i Dositej Obradović i pa i Karadžić se sklonio preko Dunava i tako dalje. Tako da hoću da kažem da postoje tu jedna... Karadžić je pogrešio, on je umjesto u Moskvu otišao u Kijev. Mislim da stalno pričamo o toj jednoj tradicionalnoj vezi koja nema sumnje postoji između Srbije i Rusije, ali nema sumnje da postoji na ovom drugom nivou, nivou boljeg života, također između Srbije i bivše Jugoslavije. Dobro, nekad smo imali tradicionalne veze sa Francuskom, tako naročito u vreme i određenih dinastija, pa i sa Austro-Ugarskom, pa je to pokidano u Prvom svjetskom ratu i pre toga. Ali to je sad, da kažemo, jedna vrsta starih podela Obrenovićevci, Karađorđevići, opet pro Rusi, opet pro, ajde da kažemo, Evropljani. Ali imamo jednog neprestanog diktatora, to je život. I on diktira ta pravila koje neumitno idu u pravcu zapada prema ponudama koje odatle stižu, a koje s druge strane praktično i ne stižu. Dobro. Praktično ne stižu nikakve naročne ponude osim... Simplificiramo taj pojam zapada. Šta je on? Pojam zapada i Grčka je zapad. I Švedska. I Japan je zapad na neki način. Pa da, tačno to je. To je vrstveno. Nemoj da to gledamo džutore odjedno. Nemačka, Amerika, ima tu više toga. Različni su tu civilizacije koje možemo nazvati zapadom. Da, pripada to, ja li kažem, strukturi, hemisferi tog organizovanja. Ono što jeste još neko od pitanja, kako smo pomenuli sad ovaj odluk mozgova, totalna kontradiktornost. Mi imamo 7% visoko obrazovanog stanovništva i jedan od najvećih odluk mozgova u svetu. Pa šta će da ostane onda ovdje od nas? To jeste jedno od ozbiljnih pitanja. Ja stvarno ne znam u kom pravcu to ide onda. To je kako stimulisati mlade stručnjake da ostanu. Ja znam, 95. 96. godine, kad je zavod Rajlovac iz Sarajeva selio, se došao u Bijeljinu, došlo je 12 doktora nauka za propulziju mlaznih motora. To je, znate šta znači biti doktor nauka za propulziju mlaznih motora? To je specifična oblast, uska stručnost. Samo Jugoslavija i Italija su imali licencu za Viper 632, 633 britanski motor za proizvodnju. Samo Air Mac Italija i mi.
Njih 12 su došli ovde da nađu posao. Dali su im tamo po kancelarima da šilje olovke. Nakon mesec dana ljudi otišu u kanadsku ambasadu sa porodicom jednog u De Havillandu. Subotom i nedeljom igraju futbal. Kanada je dobila 12 vrhunskih stručnjaka čije školovanje košta enormno mnogo. Zato što mi imamo ovde vrlo veliki stepen sujete, vrlo velik stepen ugroženosti kad su u pitanju radna mesta i tako dalje. I koga briga za to što, ti, što tebi doktor nauka u propulziji mlaznih motora ode u Kanadu? Pa eto da kažem, ajde kad smo nekad ranije studirali, pohađali te ajde, studije, magistarske ostale, morali smo to možda i da krijemo, ali tako. A sad moramo da krijemo ako doktoriramo. Nije to, nije bilo tako. Šalim se. Ono što jeste jedno od pitanja, kada reču o ovoj poseti i ga se vratimo na teren, ovoj poseti Sjedinjenih Američkih Država premijera Vučića, može li se reći da će doći do nekih uslovljavanja? Možemo li očekivati neke uslove Sjedinjenih Američkih Država? Da napravimo otklon prema Rusiji, da eventualno Rusiju uvedemo sankcije, da drugačije gledamo na ukrajinsku krizu u odnosu na dosadašnji pogled Srbije? Premijer je nekoliko puta rekao da dok je on premijer, ova vlada neće uvoditi sankcije Ruskoj Federaciji. I ja mu verujem. Mislim, sigurno neće. To je jedno. Drugo, uslovljavanja su moguća ako pristaneš na uslovljavanje. Znači, niko te ne može usloviti ako ti kaže ne, ne pristani nekakve uslove. Znači, ako pristeš, će te usloviti. Kao u futbolu, igraš dobro onoliko koliko ti protivnik dozvoli da igraš dobro. To je jedno. Drugo, ne vidim kakav otklon. Mi smo jasno definisali našu vojno-neutralnu poziciju, politički otvoreno idemo. A koliko je ona održiva u stvari? A što ne bi bila održiva? Zašto ne bi bila održiva? Šta fali Austriji? Sad izdvaju 1,2% GDP-a za odbranu, ukoliko uđe u NATO minimum je 2,2. Austrijski ministar odbrane mi je rekao pre 3,5 godine njima je to jeftinije. Šta fali Finskoj? Šta fali Švedskoj? Šta fali Švajcarskoj? Šta fali Kipru, Malti, Irskoj? To su sve vojno-neutralne zemlje, članice su Evropske unije osim Švajcarske. Jer ima neko nešto predbacuje zbog toga. Mi imamo ovaj program Partnerstvo za mir, šta smo sad potpisali, ovaj IPAP sporazum, koji je najviši stepen saradnje vojno-neutralne zemlje koja je izvan NATO-a sa NATO. Šta hoćemo preko toga? Ja ne vidim šta bi dobili. Drugo, moramo da znamo da je sada svaka nova faza proširenja NATO-a izrazito antirusko. Jer nema više teoretskog svrstavanja u vojne blokove, niti akademskog. Svako svrstavanje u vojni blok znači svrstavanje protiv nekoga. A ja sad pitam protiv koga? Protiv Tonga Bonga države ili Palalu ili pacifičke neke zemlje. Protiv koga je svrstavanje u NATO na teritoriji Evrope u ovom času? Kažete da to ne treba da neko usmerava rakete prema nama i tako to, ali ta? Ako samo onaj ko je lud politički će pristati na tu vrstu pozicije da dobiješ ciljeve jednih ili drugih po tvojoj teritoriji. Da budeš markiran kao cilj. Evo, sad isto pitanje. Evo, mogu izvojiti. Ne, moram, podelo sam. Ne, ali sam slobodno. Ne, mislim, proces je mnogo komplikovaniji. Tu su razne karte u igri i ovo što znamo, naše kriterijume za ulazak u Europsku uniju. A i generalno, u stvari, treba, dok se dođe do učlanjenja u bloku, a to trenutno uopšte nije na dnevnom redu, mi smo, Momo, propustili dva momenta eventualno da uđemo u NATO. Jer NATO treba, zapravo, postoje tri faze života u NATO. Ja to mogu s punim razlogom da kažem, ja sam bio prvi jugoslovenski novinar koji je ušao u NATO u oktobru 82. intervju sa generalom Bernardom Rodgersom, vrhovnim komandantom NATO, kada ovde pojma njih, pola njih koji sad pričaju o NATO nisu znali šta je NATO. Znači, dve godine posle Titove smrti ja sam bio u vrhovnoj komandi NATO i imao ekskluzivni intervju. Znači, jedna faza je NATO-a do 91. kad je NATO imao definisan poziciju i zadatak odbrana od eventualne sovjetske invazije i snaga Varšavskog pakta na zapadnu Evropu. To je bila vrlo jedna jasna misija. Druga faza je, što se nas tiče, od 91. do 99. Pazi, malo je perverzno da ti ulaziš u pakt koji ti je oduzeo 15% teritorije. To je kao kad je neko silovan, pa još onda te neko prisili da ga voliš, iako te silovan. Mislim, malo... A ja ne idem sad, ajde, da izbacimo, vidim na što bi Aleksandra reagovala, na emotivni pristup tome. Idemo konkretno, šta dobijaš time? Šta se dobija? Da li investicije dolaze u državu koja uđe u NATO? I konačno, mogu ja da pričam šta god hoću. I ti, Momo, i Aleksandra, i ti. Svi možemo da pričamo šta god hoću. Odluka o ulasku u NATO je isključivo stvar referenduma jednog naroda. I tu je predsjednik Dodik bio u pravu. Narod mora na referendumu da to odluči. Ne može se to prepustiti nikakvoj eliti.
Jer nije elita po definiciji pametnija od građana, a drugo, nijedna stranka, kada je već Aleksandra rekla da su sve stranke dobile izbore na evropskoj platformi, nijedna stranka kod nas nije dobila izbore na platformi ulaska u NATO. Nemoj da imamo jedan program pred izbore i do izbora, a posle drugo radimo. Znači, hoćemo u NATO, ok, ajmo referendum pa da vidimo šta će narod da kaže. Pa dobro, u vreme kampanje tim programom se niko ne hvali. U ovom trenutku te dve priče uopšte nisu povezane na takav način, znači ne postoji nikakvo uslovljavanje članstvom u NATO-u. Dakle, istina je da smo potpisali IPAP i da je to najviše mogući nivo saradnje, pre svega političke, sa NATO-om i mislim da se to veoma visoko valorizuje na zapadu, upravo ta činjenica. S druge strane, ono što ne smemo zaboraviti, ako već pričamo o posljednji s jednim američkim državama, dosta sam se udaljio od te teme. Dobro, znači, malo, Srbija, na visokom nivou sarađuje s Amerikom na vojnom planu. Dakle, to je neki proces koji čak možda beleži najveći rast, odnosno najpozitivniji... Da li se vi slažete da je to malo čudno, da dve države sarađuju bolje na vojnom planu nego na ekonomskom i političkom? Pa vidite, možemo razgovarati zašto je do toga došlo. Dakle, u političkom... U političkom smislu smo mnogo brže napredovali sa Amerikom u normalizaciji odnosa posle 2000-te. Na vojnom planu je ta priča imala jedan ozbiljan zastoj zbog kadrovskih problema u našoj vojsci. Znači, što je bilo takođe povezano i sa Haškim tribunalom i sa nekim drugim problemima. Reformom sistema odbrane. Nego eliminacijom ratnog kadra. Evo, može i tako. Možemo i tako, to nazvati. U svakom... Te reforme koje su napravljene, u svakom slučaju, znači, taj proces je kaskao i onda u jednom trenutku zapravo je kada su prepreke nestale, jeli, onda je ta vojna saradnja dobila na nekakvom zamahu i mislim bez svake dileme. Gde su nestale prepreke? U Hagu, jel? Pa prepreke su nestale u... Ne samo u Hagu, znači kadrovski i reformski. I dovedeni su kadrovski ljudi koji su izdiktirali ovim... Ali, Lazanski, vi ste vojni stručnjak, hoćete da kažete da ne sarađujemo vojno sa Amerikom? Ne, sarađujemo. Apsolutno sarađujemo. I ja mislim da ta saradnja veoma napreduje. I to je nešto što je... U svakom pogledu. Evidentno. Dakle, u tom smislu... Pa ja razmišljam sad da ne samo o toj vojnoj saradnji, nego o tome šta su uslovi. Da li je to jedan od uslova, ta vojna saradnja, tako? Vidite, kažem, znači, krenuli smo od toga da članstvo NATO u ovom trenutku nije uslov. Dakle, zemlje sa kojima... To mi je jako drago da od vas čujem i da čuju gledalci svi. Jer stalno se labada u našoj javnosti kao da je to jedan od uslova. Ali, Lazanski, to ne znači da je Srbija rekla svoju poslednju reč u vezi sa članstvom sa NATO-om. Mislim, meni to ne deluje tako. Vi ste govorili o referendumu, da, upravo ste, ali sa druge strane, takođe znamo da su političari vrlo vešti kada nešto hoće da usmere u određenom pravcu, da s jedne strane rade nekakvu kampanju koja bi izmenila javno mnjenje, a sa druge strane, naravno, je pitanje kako će se postaviti pitanje na referendum. Pa pogledajte kako sada Englezi polako menjaju svoje stavove vezano za referendumsko pitanje koje će biti postavljeno o članstvu u Evropskoj uniji. Dakle, polako se pravi jedna atmosfera da zapravo Britanija ostane u Evropskoj uniji uprkos nekim jakim anti-evropskim snagama. Ja vas uveravam da ako promene radikalno to pitanje i prilagode jednom kapcioznom odgovoru da ostanu, da će ta stranka izgubiti sledeće izbore. Zavisi sve kako se dogovore o reformi Evropske unije, nego ovo malo to što smo pominjali oko pristupanja NATO, to pitanje nije na jednom redu, trenutno. Ali se postavlja stalno kao, izvinite, jedna vrsta priče, bez ulaska u NATO nema ulaska u Evropsku uniju. To je jedna od teza. Čekajte ovako. Lazanski je naveo primere zemalja koje nisu članice NATO, ali sve druge zemlje koje su bile socijalističke ili recimo, kažemo, pripadale Evropskoj uniji, sve su prethodno, pripadali Istočnoj Evropi, sve su prethodno ušle. Samo si zaboravio jednu malu stvar. Mi nismo pripadali Istočnoj Evropi. Mi nismo bili član lagera. Ja nisam rekao... Ali, hajde, da dao sad jedan kontrargument. Nisam ja rekao... Crna Gora je učinila sve u ovom trenutku da postane punopravna članica NATO.
A to je i dalje u ovom trenutku pod nekom sumnjom i dilemom. Što mislim da je poruka koja je veoma loša za Crnu Goru u odnosu na neki politički rizik. Ne prihvataju ih, jel tako, još uvek? Da, znači, ja se iskreno nadam da će... Tumačite da je raspoloženje većinsko u Crnoj Gori protiv ulaska u NATO, a da je vlast za ulazak u NATO. Pa to mala jedna diskrepanca koja bode u oči. Dakle, generalno crnogorsko rukovodstvo je vrlo fokusirano na svoje spoljne političke i strateške ciljeve i oni ovako vrlo... Mislim da je strateški cilj samo ostati na vlasti. Da se vi razumije. Ništa drugo. Pustite druge strateške cilje. Spoljne političke cilje. Ma da, ma to je samo pa ne postoji, to. Pa ne, ne postoji politička opcija pa, koja suštinski se ne bori za vlast. Mislim, to koji je sad strateški neka... cilje? Koji ali, strateški cilje? Ali, dakle, koji su strateški znači, ciljevi Crne Gore sa 650.000 stanovnika? Dakle, Crna Gora je učinila sve da postane punopravna članica NATO. A još uvek nismo sigurni da će se to desiti. Ja se iskreno nadam da hoće, što znači da zapravo nije to baš ni tako jednostavno postati. Pa, pa neće baš da primjer, tako svakoga. Da, znači i za to postavljamo. Pa, jedan od najvećih problema Makedonije je upravo ta činjenica da 2008. u Bukureštu je Grčka stavila veto. Sad najavljuje i Albanija da će staviti veto. Tako da mislim, Makedonija ima konstantno probleme. Mi imamo sreću da će nama više njih da stave veto, ako se prijavljamo. Više ne, više njih. Koje su prilike? Pa recimo Hrvatska sigurno, onda možda i Bugarska, pa Albanija 100%, znači svi će da stave veto. Znači, bolje da se ne javljamo. Odmah ćeš imat pet vetiranja. Znači, vojna neutralnost je zagarantovana. Vojna neutralnost je aktuelna po postojećoj rezoluciji Skupštine Srbije. I dok ta rezolucija ostaje na snazi, treba se pridržavati te rezolucije. Da, ali to je stvar Skupštine, nije referendumom odlučeno da smo mi neutralni. A mi smo imali neke referendume s kojima nismo baš bili usrećeni, odnosno od njih, od njihovih posledica, smo malo trpeli, a malo ih i ceo referendum izbrisan kao takav. O stranom nemešanju u kosovsku krizu, na primjer, tako? Pa da, to kad je bilo, ne mogu se setiti. 97. osnovno. Ali opet, tako da imamo pravo da se narod, nacija uvijek izjasni referendumu. U Sloveniji su se izjašnjavali na referendumu da li će radnje trgovine raditi nedeljom prepodne, jer je crkva bila protiv toga, jer narod ne ide. Ja, Lozanski, izjašnjavali smo se i mi na nekim referendumima 99. Pa, a boga mi, kako se to završilo? Znate, a mislite da se ne bi završilo uvijek, a čekajte, ako mislite da je taj referendum mislim, oko znači, Kosova, bojim pa se da, bojim se da potezanje za referendumom nije uvijek neka solucija koja daje adekvatna rešenja. Mislim, a ovo je adekvatno rešenje bez referenduma. Koje, ne, još da ne govorim o toj temi. Samo vidim da insistirate na referendumu kao instrumentu političkom. Jel? Da, znači, hoću da me se pita. Znači, neću da referendum je nešto što ne daje uvek čuo, realne političke rezultate. Šta je NATO u parlamentu odlučio umjesto mene? Hoću da pitam. I mislim da imamo primere za to, tako da... Ne moramo svoditi sve na negativne primere. Pa dobro, jako negativni primjera iz prošlosti. Upravo reforma vojske u vreme kad su ovi iz vaše stranke radili tu reformu, da pa šta smo... Ja nisam pa politički aktivna, tako da nemojte mene prozivati za... Šta su napravili od vojske, da mi sad nemamo od granice BH do Valjeva nijedan garnizon. Da moramo sad hitno da uspostavljamo nove garnizone, da nam se ovi ne bi iz Kosova ili iz područja Makedonije strmeknuli prema užoj Srbiji. Ko je povukao te? Ko je masu oružja dao u staro železo i tako dalje? To je sve ono što je diktirano iz Brisela i iz Vašingtona. Reforma vojske, civilna kontrola vojske, civilno služenje vojske i tako dalje. E sad imate oružane snage, kakve imate? Pa sad se spašavamo što se spasi. Izvini, da li smo bili bezbedniji kad smo imali tu jaku vojsku ili sad kad imamo ovakvu reformisanu i... U zavisnosti s kim, s kim u sukob. Ne možeš biti bezbedniji ako te napadne 17 država NATO. Zato kažem. A ne možeš, mislim. Pa, a drugo, nemoj se vraćati. Da, je ta prilagođenost bila druga. 99. je bila jednom. Više nema. Da, pa zato i nema ni te vojske. Nemaš više u Kremlju pijanac. Pa više nego dovoljno. Nema, pijanac više nije u Kremlju. Govorite o Jelcinu. Da, nema više pijanca. Pa dobro, ali to ne znači da bi u tom slučaju u ponavljanju tog scenarija, ne daj Bože, ali tako neko drugi mogao da nam pomogne. Da bi nas neko spasio. Ja ne kažem ništa da li bi se pomogao, ali evo vidimo u Siriji. I šta se desilo? Islamska država drži većinu teritorije Sirije. Ne, pusti sad islamsku državu. Ja ti kažem kad je pretila intervencija NATO. Jesu izvršili? Nisu. Zašto? Jel je... Ruska baza tamo, tako. Ne samo Ruska, ali Rusija je rekao ne može. Bez odluke savjeta. A drugo, ako gledamo na to,
I vraćamo se u 99. 99. je eklatantan primjer kršenja međunarodnog prava. Vi se sad, vi govorite ja, o referendumu, hajmo da me pitamo kako su oni nas bombardili 99. mimo odluke Saveta bezbjednosti i nacije. Zašto mi njih ne tužimo? Zašto ne kažemo, gospodo, vi ste prekršili međunarodno pravo, to je ratni zločin? To sad nemački političari kažu, ali post festum. Naši sudovi, a mi čutimo oko to. Naši sudovi su tada 99. i 2000. osudili Clintona, Blaira i ostale na godište kaže zatvora. Ne, a mi kažemo, a da, onda. Imali smo mi neke referendume, pa znamo kako smo prošli. Pa naravno, kad smo imali Zlikovce s druge strane, koji su nas mimo međunarodnog prava bombardovali. Samo da kažem, praktično sve vojne intervencije u svetu su velike vojne intervencije izvršene bez saglasnosti Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Možda koje? Pa recimo Afganistan, recimo Libija. Irak. Libija je imala odluku za Afganistan je dobio post. Koja je prekoračena. Ona je zloupotrebljena. Pa to je, kažem prekoračena. Ali mi nismo imali nikakvu odluku. Nikakvu odluku. I to naša intelektualna elita prećutkuje. Preko toga se prelazi. E ako jednom prećutiš da te gaze mimo međunarodnog prava, e budi spreman da te ponovo zgaze. Dobro, mi nismo bili u stanju da spasemo principe Ujedinjenih nacija, funkcionali smo međunarodnog prava tada. Suše smo mi mali da bismo mogli na tom nivou da ratujemo sa cijelim svetom. Imamo, mislim, naprosto mi, samo možemo, mi možemo samo da se priklonimo. Nemojte stalo tu sintagmu ceo svet. Ceo svet su i Kina, i Japan, i Indija, i Brazil. Ceo svet nije 17 tada država NATO. To nije ceo svet. Mi stalno kažemo, mi nećemo mimo sveta. Ko je svet? Nema više unipolarnog sveta. Dobro. Dobro, to je bipolarni Afganistan. Gledali paradu u Moskvi. Gledali paradu u Moskvi. Ne zbog oružja, to nije važno. Ste vidjeli ko je sedeo pored predsjednika Putina? Nije bio ovaj Severna Koreja. Ne, bio ovaj iz Kine. Kaže moj preča posla. Ne, bio ovaj iz Kine, prva ekonomska sila sveta, pa je bio Indus. Nema više unipolarnosti. Ako smo prespavali rušenje Berlinskog zida, bojim se da su sad neki kod nas prespavali i ovu paradu. Dobro. Ne zbog vojnog efekta, nego zbog političkog efekta. Dobro. Evo, nažalost, tu smo na kraju. Značaj posete Sjedinjenih Američkih Država, kratko da vidimo. Mislim da je izuzetno značajna bila ova poseta. Dakle, sa Amerikom moramo ostvarivati učestale, konstantne odnose, odnosno komunikaciju na najvišem mogućem nivou. Čini mi se da je postojao zapravo gotovo jedan vakum, da dugo nije bilo posete na tako visokom nivou. Mislim da je ona bila izuzetno dobro pripremljena, da su u nekim segmentima razmišljali i unapred o pojedinim otvorenim pitanjima i davali nekakve odgovore i pre nego što su razgovori počeli. Dakle, konkretno govorimo recimo o slučaju Bitići, da je predloženo da se oformira nekakva komisija, znači pokazana je politička volja da se to pitanje reši. Naprimer, oni su američki državljani, jel tako, da pojasnim? Oni su, jesno, oni su američki državljani. I oni su, oni su ušli ilegalno teritoriju Kosova i ratovali sa američkim pasošima protiv policije Srbije i vojske Jugoslavije. Znači, po zarobljavanju nije niko smeo da ih ubije, ali ajde postavimo pitanje kako su došli na teritoriju Kosova da ratuju protiv države. Kako to da niko od Amerikanica ne kaže izvinite, 900 pripadnika albanske zajednice iz Njujorka u okviru Atlantske brigade je ilegalno ušlo na Kosovo i ratovalo protiv države Srbije i Jugoslavije. Niko ništa. Ali rekli ste ključno sva da su ubijeni i to posle prisustva u policijskoj stanici. Mislim, to su neki fakti. Ali, znači, oni su američki državljani, oni to nikada neće prosto skinuti sa dnevnog reda dok se to ne... Amerikanci, izvinite gospodo, a kako su to oni došli na Kosovo da ratuju? Jeste vi to sankcionisali? Sa vaše strane. Dakle, agenda koja je bila tokom posete je bila izuzetno pozitivna, znači bilo je pitanje ekonomije, bilo je pitanje energetske efikasnosti koje nismo ni stigli da spomenemo tokom misije. Dakle, mislim da je to u potpunosti u interesu Srbije, dakle ne treba zavisiti od monopola jedne strane, ukoliko postoji mogućnost da Srbija obezbedi gas sa bilo koje druge strane, dobre, ja mislim da je to, da je to posebno za nas značajno i od interesa. Naravno. Tako da, mislim, prosto slažem se da ne treba to posmatrati kao nekakvo zaokretanje spoljne politike Srbije. Da, zaista niko nije rekao da će uvesti sankcije Rusiji, to bi se smatralo nekakvim nekakvim zaokretom, ali da je odnos sa Amerikom izuzetno važan i da je važan i u kontekstu daljih evropskih integracija, apsolutno da. Hvala. Slažem se da je poseta bila dobro planirana, ali ostaje da vidimo još detalja, pošto malo informacija o njoj. Imamo o konkretnim pitanjima. Da. Dobro? Da.
Sad gledajući su rekli sve. Hvala puno na, hvala puno što ste bili prisutni večeras u ovoj emisiji. Hvala vama na pažnji. Sutra sa vama kolega Aleksandar Vasić. Prijetno večer. Dobro večer, poštovani gledalci, gledate Pravac. Tema ovih dana jeste poseta premijera Vučića Sjedinjenim Američkim Državama. Priča jeste o tome šta ćemo dobiti tom posetom, investicije, na koji način će se eventualno ubrzati naši pregovori sa Evropskom unijom, šta će eventualno biti neki od uslova ili ih neće biti i na koji način će se Srbija, da kažemo tako, opredeljivati u odnosima između Rusije, Evrope i Sjedinjenih Američkih Država. I da skratim sa uvodom, o svemu tome večeras i u svetlu terorističkih događaja raznih i ukrajinske krize. O svemu tome večeras Aleksandar Joksimović, Centar za spoljnu politiku. Dobroveče. Dobroveče. Gospodin Momčilo Pantelić, gospodin politički komentator Novog magazina. Dobroveče. Dobroveče. I gospodin Miroslav Lozanski, kolega iz Lista politika, komentator Lista politika. Dobroveče. Dobroveče. Evo, pre nego što krenemo sa razgovorom, pogledajmo jedan prilog i nastavljamo emisiju. Sa Viktorijom Nuland, srpski premijer razgovarao o evropskim integracijama Srbije, bilateralnim odnosima, rešavanju slučaja braće Betići, regionalnim izazovima u narednom periodu i energetskoj bezbednosti Srbije, Zapadnog Balkana i Evrope. Nuland, koji inače desna ruka državnog sekretara Johna Kerrya, trebalo bi 14. jula da poseti Srbiju. Podrška Srbiji na putu evrointegracija stigla je i od najuticajnijeg američkog senatora Johna McCaina, sa kojim je ranije razgovarao premijer Vučić o bezbednosnoj situaciji u regionu i evropskom putu Srbije. McCain je premijera Vučića i srpsku delegaciju nakon sastanka poveo u šetnju Capitol Hillom, što nije uobičajeno takvim prilikama i nikada se tako nešto ranije nije dešavalo. Senator John McCain je nakon razgovora sa premijerom ocenio da je bio odličan sastanak uz napomenu da veoma ceni srpskog premijera. Vučić je pozvao McCaina da poseti Srbiju, što je američki senator prihvatio sa velikim zadovoljstvom i kao mogući termin dolaska naveo avgust. Radujem se dolasku u Srbiju, gde ćemo nastaviti dijalog o odnosima naše dve zemlje koji su dosta napredovali. Srbija zaslužuje našu punu podršku na evropskom putu, uključujući i investicije američkih kompanija. Mi ne diktiramo Evropskoj uniji šta da radi, ali možemo da pomognemo u diplomatskom i ekonomskom smislu vašem rukovodstvu, koje je u Americi veoma cenjeno. Još jednom zahvaljujem senatoru McCainu na podršci i pomoći. Ljudi u Srbiji to veoma cene i poštuju. O evrointegracijama, ali i srpskoj ekonomiji, premijer Srbije razgovarao i sa savjetnicom predsjednika Sjedinjenih Država za nacionalnu bezbednost, Susan Rice. Posle sastanka sa Rajsovom u Beloj kući, Vučić je rekao da Amerika veoma poštuje ekonomske reforme Srbije. Mi imamo, što se ekonomije tiče, svuda, pre svega na zapadu, veliko poštovanje zbog načina na koji smo uspeli da spustimo fiskalni deficit. Ako budemo uspeli da se izborimo da u vreme provođenja mera fiskalne konsolidacije obezbedimo i pozitivni ekonomski rast, a mislim da smo na dobrom putu, to će biti pravo malo čudo za našu zemlju, jer će nam u naredne 2-3 godine obezbediti veliki rast. A fiskalni deficit nam je na dan 2. ili 3. jun 1,6%, što je na nivou prvih 6 zemalja Evropske unije, tako da mi smo do sada uspeli veoma velikom disciplinom da pod i te kako dobrom kontrolom čuvamo srpsku kasu, srpske javne financije i verujem da ćemo imati snage da sa tim nastavimo i u budućnosti. Vučić je razgovarao i sa kopredsedavajućim Srpskog kokusa, kongresmenima Tedom Poom i Emanuelom Cleaverom. Sastao se sa predsedavajućim Senatskog podkomiteta za Evropu, senatorom Ronom Johnsonom, kao i sa kongresmenom Michaelom Turnerom, predsednikom parlamentarne skupštine NATO, a kojemu je preneo da Sjedinjene Države podržavaju Srbiju u svakom smislu, kako na evropskom putu, tako i na hrabrom sprovođenju reformi. Gordana Uzelac, televizija Pink. Evo, nastavljamo, videli smo prilog, čuli smo šta se sve dešavalo tako tokom ove posete. Aleksandra, kad sad pogledate, neki me pitaju, građani i ljudi ovako naivno, kažu, čitamo da će Amerika pomoći Srbiji na evropskom putu, zar o tome ne pregovaramo sa Briselom? Eto, to je možda jedno pitanje da pojasnimo našim gledalcima, da ipak to jeste uzročno posledično vezano. Da, čini se da je bilo dosta polemike u vezi sa mogućnošću da Amerika pomogne na evropskom putu Srbiji, odnosno da li postoji takva mogućnost ili ne, čak su se neki analitičari oko toga, čini mi se, sporili. Dakle, evidentno je da Evropska unija naravno odlučuje sama o tome na koji način će voditi pregovore i u kom trenutku političkom će neka od zemalja kandidata ispuniti sve kriterijume da postane punopravni član. Ali kada pogledamo nekakve političke odnose, naravno da Sjedinjene Američke Države mogu u tom
procesu mnogo pomoći. Evo recimo ako pogledamo šta je u ovom trenutku nešto što Srbiji i dalje smeta, ako tako mogu da kažem, na evropskoj agendi, to je pitanje normalizacije odnosa između Beograda i Prištine, odnosno implementacija Briselskog sporazuma. Dakle, bez obzira što u tom procesu učestvuju Beograd, Priština i Brisel, zapravo sve vreme je prisutna i četvrta strana koja nije uvek toliko vidljiva, ali je veoma uticajna. Znači, to je zapravo Amerika. Znači, mnogi kažu, Amerika može zeleno uticati... svetlo, ona daje zeleno svetlo za početak pregovora, početak razgovora za... Da li to može tako da se tumači? Ne može se tako suviše reći. I suviše pojednostavljeno, ali ako znamo da Amerika može uticati na jednu od pregovaračkih strana i da može uticati na neke od najznačajnijih zemalja u Europskoj uniji, onda zapravo elementi za mogućnosti da politički pomogne Srbiji su sasvim prisutni. Dakle, evidentan je bio i različit način tumačenja onoga što je do sada u okviru Briselskog sporazuma postignuto. Ja ću samo podsjetiti da je Hoj Ti inače zamenik pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država, koji inače bio prisutan tokom briselskih pregovora, nedavno svedočio u Kongresu i da je njegova ocena dometa do sadašnjih u normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine neupovredivo povoljnija u odnosu na pojedine evropske aktere. Tako da, očigledno da Amerika gleda nešto blagonaklonije na ovaj proces, odnosno da smatra da je on uznapredovao mnogo više nego što to možda neko od evropskih partnera smatra. Dakle, ako je to glavna kočnica, očigledno da Sjedinjene Američke Države u tom procesu mogu pomoći. Mislim, i dalje govorimo bez svake dileme o najjačoj svetskoj sili. Prema tome, u kontekstu toga, za Srbiju je od vrhunskog značaja da ima konstantnu, nesmetanu saradnju na najvišem nivou. Ovo je prva poseta premijera Vučića od kako je preuzeo ovu funkciju. U tom kontekstu je još značajnija. Tako da mi se čini da ona je prosto i deo te nekakve, ako bih tako mogla kažem, diplomatske kampanje za otvaranje poglavlja. Dakle, bez obzira što Amerika ne učestvuje u tom procesu, znači ona jeste definitivno važan činilac. Evo, gospodine Panteliću, kolega Panteliću, kaže Sjedinjene Američke Države će ohrabriti Evropsku uniju da što pre otvore poglavlja pregovorima sa Srbijom. Ja mislim da će dati jedan pozitivan doprinos, jer ne vide razlog zašto ne bi dali. To njih u krajnjoj liniji ne košta sve stvari Evropske unije, koja suvereno odlučuje tim stvarima. Međutim, mi znamo da ne postoji ni veliki problem u svetu, ni rešenje za veliki problem bez Amerikanaca. S druge strane, Amerikanci su komponovali nasledstvo bivše Jugoslavije i smatraju to jednim svojim čedom, koje je nekad nestašno, nekad iskoči iz koloseka, ali u svakom slučaju mogu da utiču. Ja mislim čak šta više da... Tu je faktor NATO pakta, tako, drugih vrsta sistema bezbednosti. Jeste, mislim da bi uticaj Amerike u stvari bio i da će se usmeriti više na Beograd i Prištinu. A pogotovo na Prištinu zbog ovih nedavnih incidenata u Kumanovu i tako dalje. U Kumanovu, situacija na samom Kosovu koja je dosta komplikovana sa mnogo primedbi za korupciju, kriminal i tako dalje. Tako da mislim da američka uloga je uvek u paketu. Ona nikad nije onako kao igla u akupunkturi da ubode jednu tačku. U više tačaka. U tom smislu i vidim i ovo sada. Kada pogledate sada posetu, vidite sa kim se sve sastao predsjednik vlade Vučić. Biden je imao tragičan slučaj, tako sin mu je preminuo, pa ajde. I to je jedan od razloga zbog čega nije došlo do tog susreta, ali tu je i savjetnica za nacionalnu bezbednost i za Evropu i, kažu, Euroaziju, ali tako, to je dosta, da kažem... Da, najviši rang ovo dočeku našeg premijera bila je Susan Rice, koja je u stvari predsjednik, savjetnik za nacionalnu bezbednost. To je visoka funkcija, mislim treća po rangu. To je ono što je nekad bio u drugom mandatu Nixona, Henry Kissinger, čuveni. Tako da bi bilo dragoceno da mi saznamo još po nešto osim funkcija. Ali kako je išao taj razgovor, kako Amerikanci na to reaguju? Mi, već po tradiciji, nije ovo prvi put, kad naši državnici odu u Vašingtonu, uglavnom oni izjavljuju o tome šta se tamo govorilo. Bilo dosta kritika. Amerikanci imaju drugi pristup i to nije samo prema nama, nego generalno.
Generalno takav pristup. Komersant je objavio da se to Srbija ponaša kao neka vrsta ruskog prijatelja, a ipak se okreće Americi, Zapadu i tako dalje, i da je to možda neki novi kurs u svojoj politici Srbije. Može gospodin Lazanski tako da se gleda isto? Pa treba vidjeti ko finansira Komersant, koji je profil toga lista. Znači, on je prozapadni list koji izlazi u Moskvi i on je vrlo, ovako da kažem, žesto kritičar predsjednika Putina. To je jedno. Drugo, mi imamo nezavisnu spoljnu politiku. Znači, mi razgovaramo sa svima. To znači, odlazak u Vašington ne znači okretanje od Moskve, niti bilo kakav odlazak u Moskvu ne znači zahlađenje odnosa sa Vašingtonom. Srbija ima spoljnu politiku koja je otvorena prema svima. To je njeno opredelenje. Ona se opredelila za saradnju sa svima. Znači, ako možemo da u Americi nađemo neku podršku za početak otvaranja tih čuvenih, famoznih poglavlja, jer svi živimo u tim nekim poglavljima, kao u nekim fiokama, otvorit ćemo ovu, pa onu fioku. Život nam se sastoji od jednog poglavlja do drugog. Ako možemo da od njih dobijemo neku vrstu podrške, zašto da ne? Pa da ja nisam baš potpuno siguran da Amerika tu može, ona može da da savjet, ali neće da legne do kraja za to. Uzmite samo primjer Makedonije i Grčke. Šta, mislim, spor oko imena, na primjer. Da, spor. Jel može Amerika da utiče na Grčku da popusti Makedoniju oko imena? Ne može. Znači, ako se neko zainati u Evropskoj uniji, teško da Amerikanci mogu baš toliko za nas da zalegnu da bi, recimo, promenili njihov stav. A prije stav Holandije ili neke slučke zemlje? Pa nek se zainate dve, tri zemlje. To je već problem. A imate Holandiju, imate Veliku Britaniju, imate Nemačku. I dosta otvoreno odnose sa Hrvatskom, je li tako? A isto, oni su sad tu druga vrsta problema. Ali ovo su tri problema. I ono što je najbitnije, to je, što Nemci otvoreno kažu, dok ne potpišete pravno obavezujući sporazum sa Kosovom, nema. Kad kažemo to pravno obavezujući, šta znaš, šta bi to bilo? Pa to znači i papir koji će biti model dve Nemačke. Zapadna i istočna Nemačka, samo što je to zapadnim Nemcima bilo lakše, jer su iz druge strane bili Nemci, samo su čekali istorijsku priliku da se ujedine, a nama je to malo problematično. To nisu Nemci. Taj problem odnosa dve Nemačke je rezultirao članstvom istočne Nemačke DDR-a u Ujedinjenim nacijama. Što u ovom slučaju ne može da bude istovetno, je li tako? Otkud mi znamo da neće biti istovetno? Ako je pravno obavezujući dokument, to znači možda i stolica u Ujedinjenim nacijama. Jer mi to znamo, mi to ne znamo. Dobro, ono što jeste... Kada vidimo da će čak i briselski sporazum na terenu različito tumači. Mi ga tumačimo jedno, a ovi ga u Prištini tumače drugo. I sad, ko je taj koji će arbitrirati? Da mi kažemo statusno neutralni pregovor. Zašto Brisel ne arbitrira tu? Zašto Brisel ne pritisne ove u Prištini i kaže, ej, vi ste potpisali to i to, ima tako da to tumačite? Neće. A zašto neće? Aj se da pita, a što Amerikanci ne pritisnu njih? Uzmimo samo slučaj Kumanova i različitu terminologiju nazivanja tog slučaja. Za Makedonce i nas su to bili teroristi, za ove neke je bila urbana gerila, za ove neke je to bila naoružana grupa i tako dalje. Ali niko na zapadu od političara nije koristio termin teroristi. A zašto se libe da koriste taj termin? Sada se pitam. E sad, taj događaj je direktno, ajde da kažemo, u Moskvi povezan kao terorizam. Vi ste ovdje baš u emisiji Pravac, evo, kod mene i kod drugih, ali u tom trenutku najavili nekoliko desetak dana ranije događaje eventualno u Makedoniji, krizu u Makedoniji, ali tako slabost Makedonije, a pričali smo o jednom drugom terorističkom konceptu i aktu u samoj Bosni i Hercegovini, tada je bio aktualan Zvornik. I sad, primetio sam da su mnogi citirali, ajte, baš tu izjavu koju ste tad izdali oko same Makedonije. Kada sad pogledamo tu vrstu, ajde kažemo, balkanske stabilnosti i priče, koja jeste jedan deo razgovora bio i u Vašingtonu, pored ovih ostalih tema, to jeste stabilnost i mir u regionu. Da. To je jedna od ključnih tema. Gdje smo sad tu na terenu? Znate kako novinari u Skoplju nazivaju Albance kao u Makedoniji, Albance na Kosovo. Inače, on-off narod ili pleme. On-off. On, uključite. Off, isključite. Imali smo slučaj Kumanova. Dva dana je trajala tarapana. Šta bi posle toga? Ništa. Gde je sad? Gde su recidivi svega toga? Gde su jataci? Gde je ovo? Sve se umirilo naglo. Došlo do nekih ostavki, ali tako? Ne, a zašto se umirilo? Zato što je poruka poslata. Vladi Nikole Grujevskog je poruka poslata. Grujevski je pristao na prevremene izbore. Ovu dvojicu je promenio u vladi. Šefa tajne službe i ministarku policije. Pristao još na neke stvari i tako dalje. I
Znači, poruka je poslata, on je shvatio, rekao je i oko turskog toka da neće ići na turski tok dok se Brisel i Moskva kod toga ne dogovore. I stvar je rešena. Poruka mu je poslata i čovjek je shvatio na vreme o čemu se radi. Znači, albanski faktor je faktor pomoću kojeg Vašington, posredno možda i Brisel, ali Vašington je tu tata mata za to. Znači, Vašington drži u šahmat poziciji Makedoniju, po potrebi i Srbiju, a Crna Gora, ako zatreba, ako vlast u Podgorici bude slušala naloge kako se daju, neće se aktivirati albanski faktor, a ako slučajno počnu nešto disonantno da istrčavaju, i tamo će se... Dobro, Crna Gora je na pragu NATO pakta, tako da u tom slučaju tu verovatno... Evo, sad da čujemo sad ovo to, znači regionalna stabilnost, taj deo priče bez Vašingtona opet ne može se rešiti. Kada govorimo o regionalnoj stabilnosti, naravno da je ukrajinska kriza provocirala različite turbulencije širom sveta, pre svega u međunarodnim odnosima, ali naravno i region Zapadnog Balkana je još jednom pokazao da je ta stabilnost koja je postignuta u međuvremenu vrlo fragilna. Slabo, vrlo je fragilna, znači evidentno Evidentno je da u ovom regionu postoje tri otvorena pitanja. Dakle, jedno je odnos između Beograda i Prištine, odnosno normalizacija odnosa, za koji su međunarodne zajednice smatrali da je jedno od najkomplikovanijih pitanja i da će se najteže rešiti. Imamo problem nefunkcionalne Bosne i imamo pitanje Makedonije koja je potpuno zaglavljena u tom nekom limbu nemogućnosti da se reši pitanje imena. Govorimo sad o pitanju imena. Koje zapravo u potpunosti koče Makedoniju u svim drugim procesima i pravcima. Znači, kada govorimo o Beogradu i Prištini, znači, pozornost međunarodne zajednice je vrlo fokusirana na ovu temu i uprkos činjenici da je to najteža tema u regionu, zapravo ona jedina beleži nekakav ozbiljni pozitivan trend. Znači, prosto kreće se u nekakvom pozitivnom pravcu, nešto se dešava, nekakvi koraci se prave u smislu dogovora, razgovora, implementacije itd. Znači, kada govorimo o Bosni, podjednako je u potpunosti zaglavljena Bosna u svojoj nefunkcionalnosti, ali sa druge strane, međunarodna zajednica ima ozbiljno oko koje konstantno je fokusirano na ono što se u toj zemlji dešava. Dakle, naravno, relativno je lako objašnjujući, imajući u vidu da i jedan i drugi projekat, dakle i Kosovo i Bosna i Hercegovina, su nastali kroz različite intervencije međunarodne zajednice, znači prosto bili su involvirani međunarodni akteri u smirivanje kriza i na Kosovu i u Bosni i Hercegovini. Međutim, involvirani baš na Kosovu, taj termin ne bi koristio. Što se tiče Makedonije, znači Makedonija je ostala nekako potpuno van svih tokova, znači niko ne vodi računa u kakvoj se krizi Makedonija nalazi kroz činjenicu da je konstantno blokirana u svim integrativnim procesima zahvaljujući nerešenom problemu imena koji pre svega vodi sa Makedonijom. Dobro, dakle, to je problem sa Grčkom, s jedne strane i odavno je jasno da zapravo kriza u Makedoniji eskalira po svim nivoima, znači među etničkom, unutar političkom, socijalnom, znači u svim pravcima i bilo je pitanje trenutka kada će taj problem na određeni način eskalirati. Znači taj trenutak se pojavio, vidjet ćemo koliko smo na tragu toga da se u potpunosti ta situacija smiri, a nema načina da se smiri sve dok se zapravo Makedonija u svakom smislu te reči ne odblokira iz te jedne zamrznute pozicije. Da. U svakom slučaju, dakle, ukrajinska kriza je dovela do toga da zabrinutost za stabilnost regiona postane naravno veća i Sjedinjene Američke Države koje su bile u različitim fazama krize konflikata u ovom regionu involvirane, u jednom trenutku su odgovornost za dalje rešavanje i saniranje problema u regionu prepustile Evropskoj uniji, međutim čini se da su sada prosto rešile da bi ipak morala jedno oko baciti i na ovo što se dešava u regionu i da se negde uključe u pokušaju da pre svega kroz evropske integrativne procese obezbede stabilnost regiona. E, da li je to moguće, gospodine Pantolić ili gospodine Lazanski, obezbediti kroz evropske integrativne procese stabilnost regiona ili to jednostavno mora da se vezuje, ta pitanje da se vezuje za neki vojni savez poput NATO pakta ili ne znam čega slično? Pre svega, mislim, zavisi od dobre volje i koncepta samih zemalja koja ovdje žive, a najbolja varijanta, bolja nije ponuđena nikad, to je Evropska unija.
ovako, sa svim svojim problemima koji ima. Ja sad kažem, mnogo dugo putujemo ka toj Evropi i mnogo je više sada, ajde da kažem, eurorealizma nego eurofanatizma kako smo imali pre nekoliko godina. Tako. Imaš ti euroskepticizma čak i u Nemačkoj. Sad. I u stranici Evropske unije također. Ima, ali evo kad si to pomenuo, Lazo, mi stalno govorimo o tim anketama koje istražuju popularnost Evropske unije. Ja koliko znam i koliko sam pratio, često je ta popularnost i kad je na nižem nivou, mnogo više nego što uživaju nacionalne vlasti. Dakle, problem je kompleksan u tome. Poslednja anketa koju sam vidio među šest velikih zemalja Evropske unije, prosek podrške bio 61%. U Srbiji? Ne, govorim o velikim zemljama Evropske unije. Dakle, Nemačka, Francuska, Španija, Italija. Dobro, to je neki Italija. Okvir koji je zaživeo, tako. Mi očekujemo da uđemo u tu priču kroz neku nostalgiju, ali tako... Treba stalno neku bivšu nestalu državu i to je Jugoslaviju koja mora dođe u Evropu. Trebalo bi, izvinjam samo još trenutak, trebalo bi stalno da imamo u vidu kako je došlo do tog našeg puta prema Evropskoj uniji. Tu nas niko nije terao, pa čak ni zvao. To je ipak izbor ovdašnjih vlasti i to vrlo brz, posle velikog konflikta 99. već 2000. ili početkom 2001. Je krenuo taj proces. U njemu je bilo zastoj, bilo velikih problema, Haški tribunal i sad postoji ova reforma pravosuđa i ostalo što je potrebno za jedno društvo koje pretenduje da bude uređeno. Pravna država, ljudska prava, bezbednost, to su poglavlja 23-24, sad poglavlje 35. Čekaj, zar nije na početku rečeno samo izručite ove u Hagi, nema više uslova? I uvijek je bio datum 31. marta. Tako, nije bilo tako. Izvučite 31. marta, 31. marta je veza za američku. Sad mi odjednom ovo nema veze sa Evropskom unijom. Pazi, 31. marta. 31. marta ima veze sa Amerikom, nema veze sa Evropskom unijom. To što kaže Laza, certifikacija pomoći se uvijek vrša 31. marta. Je bilo drugo izručenje i onda je usledio kredit neki od 20 miliona dolara. Samo da jako dobro znamo šta je. Za koje izručenje se, o kom izručenju se radi? Kad je Milošević izručen u Hag. On nije izručen 31. marta. Ne kažem za mart, ja kažem jedan drugi datum. Kad je izručen i onda je dva dana, to je bilo dva dana pre nego što je taj kredit mogao da bude ukinut, da bude skinut sa dnevnog reda u kongresu. I onda je dodeljen. Dobro. Treba samo da razlikujemo šta su uslovi, a šta su kriterijumi. Kriterijumi su za sve. Uslovi su bili specifični za Srbiju oko Haškog tribunala. Bilo je doduše i za ove druge neke zemlje nastale iz bivše Jugoslavije i jedna specifičnost koja ide pod razno, to je Kosovo. A sve ostalo su kriterijumi. Mi jedini imamo jedno to vrsto poglavlja, to je to 35, ali tako koji drugi nemaju. Postoje određeni politički kriterijum, odnosno političke teškoće sa kojima je Srbija dodatno suočena na tom putu evropskih integracija. Dakle, što se tiče kriterijuma i harmonizacija, to je zapravo nešto sa čime su sve zemlje kandidati suočeni, ali ovo je jedan poseban paket koji je tokom godina imao nekakve svoje različite faze. Inicijalno on bio pre svega vezan za saradnju sa Haškim tribunalom, a kasnije je se pojavilo i nešto novo. Evo, gospodin Lazanski, kad to pogledamo sada, stalno smo imali i tu priču koju ste vi sad pomenuli, sa Haškim tribunalom sarađujemo zato da bismo nešto dobili. Je li tako? A ne da bismo, ajde da kažem, da bismo rasvetili neke događaje koje su nas, jel tako, zadesili tih 90-ih. Pa svi na području bivše Jugoslavije sarađuju Haškim tribunalom da bi nešto dobili. Niko ne sarađuje iz dobre volje, iz nekih velikih idealističkih razloga i tako dalje. Svi su prisiljeni da sarađuju, zato što su kasnili u sopstvenom procesuiranju nacionalnog zakonodavstva da procesuiraju ratne zločine. Onda su ovi rekli, sad ćemo mi, naravno da je Haški tribunal politički sud, to nije uopšte sporno. On sam kroji zakone, menja zakonodavstvo, znači on i tuži, i sudi, i presuđuje, i praktično sve spojio u sebi. Po pravnim kriterijima on nije nikakav sud. Ali Bože, to je politički sud, mi smo pristali na to i sad je tako kako je. Dobro, to poglavlje se sad negde i završilo. Ostalo sad pitanje Šešelja, ovo je sad zadnja faza, vidimo, ajde, razne vesti oko njega. Ne bi se ulazio u to, vidjet ćemo šta će biti odluka što Haškog tribunala, što naše države. I sad čovjek je bolestan na kraju krajeva.
To je neki ostatak cele te haške priče kad je reč o nama. Ali kada je reč, da kažemo, o investicijama koje se stalno pominju, one ne mogu da dođu bez političke i bezbednosne stabilnosti na ove prostore. Šta je uslov za ovaj region? Naprimjer, ajde da kažemo da raščistimo tu neku vrstu priče, skinemo se dnevnog gleda te opasnosti, što od terorizma, što od raznih vrsta akcija koje smo imali prilike da gledamo u poslednje vreme. Terorizma ima svugdje po svetu. Ima ga i u zapadnoj Evropi, pa nije skopčano sa nedolaženjem investicija. Šta traže investicije? Investitori traže jedan poslovno korektan ambijent. Nemoj da menjate zakonodavstvo svaki 6 mjeseci. Nemoj da bude uslovljavanje da ima korupcije, da se svi ugrađuju i sve to. Znači, investitor želi da ima tu vrstu korporativne sigurnosti da kad uđe u spor sa državom oko svoje investicije, da zna da će biti korektno tretiran u takvom sporu. I da taj spor mora da bude završen za najduže 2 godine, a ne da se to protegne ne znam koliko. To je problem. Investicije, investitori idu tamo gde je jeftina radna snaga, gde su povoljni uslovi privređivanja, gde mu je obezbeđen profit i gde mu je garantovana pravna sigurnost. Da li će biti nekog terorističkog akta? Pa ima ga konačno u Britaniji, ima ga u Francuskoj, ima ga svugde. Šta? E, smo imali Charlie Hebdo i da su investitori prestali da dolaze u Francusku. Znači, daje mu šansu da zaradi, naravno i da mi zaradimo. I on će doći. To nije skopčano toliko sa bezbednošću. To samo mi mislimo da, znači, bezbednost. Mi smo zemlja koja ima najveći broj instituta i fakulteta bezbednosti po glavi stanovnika. Jel tako? Najveći broj bezbednjaka koji su svi stručnjaci za bezbednost, to je neverovatno. Srbija je prva u svetu po tome. Nigdje nema institut za bezbednost, ne znam, fakultet za bezbednost, onda šta je škola, visoka škola bezbednosti, diplomat. To je neverovatno. To je policijska akademija, vojna akademija, policijska. Dobro, vojna akademija, policijska akademija, to je drugo, to mora. Ja se bojim da je to relikt prošlosti, da smo mi previše bili preokupirani različitim službama. Neverovatno, ali da to novi smo. Kako to da novi lideri to nisu ukinuli posle 5. oktobra 2000. godine? Koliko ja znam, i oni su se volili družiti s takvim strukturama, jel? Svi su bili sa tim strukturama vrlo dobro povezani. Neki i fascinirani. Vrlo fascinirani. Ono što hoćeš da vas pitam, kada je reč o regionalnoj bezbednosti, kada je reč o tom pitanju, da li možemo da raščistimo s tom pričom, stalno pominjemo neke centre za obuku raznih vrsta terorista, neki pominju te vehabije, vahabije ili kako već, neki pominju islamski terorizam, neke centre kao postoje centri za obuku maltere na Kosovu, tu i tu se nalaze, neki kao u Bosni. I da li to može tako da se reši, da se to pitanje otvore, stavi na dnevni red i s tim raščisti? Kaže, ne može. Ko da raščisti? Pa ajde, kažemo, Sjedinjene Američke Države, Evropa, NATO pakt, Rusija, Amerikanci nastoje da nadgledaju ove u Bosni i Hercegovini. A kako ćete vi nadgledati u Bosni i Hercegovini kad je to ista ekipa koja je zajedno ratovala? To su sve jarani međusobno. Jedni drugima dali državljanstva i kako ćete vi sad to oterati iz tog sela, poženili se lokalnim devojkama i oni su građani Bosne i Hercegovine. Postoji 5 imena, vrlo jakih terorističkih imena koji imaju bosansko-hercegovačko državljanstvo. Njihove pasoše, koje im je Sarajevo dalo. I šta će sad oni... Jesu oni na međunarodnim poternicama ili se nalaze samo na spisku? Ja ne znam da su na poternicama, ali znam da ih Amerikanci pomno prate. Tretiraju se kao tako, opasni. Sigurno. I još sad ako neko od tog društva ode u Siriju, ne znam, u Libiju, pa se posle vrati, to je bela Al-Qaida. Ako je on iz Bosne i Hercegovine, on se fizički ne razlikuje od bilo kojeg Evropljanina. I to jeste problem za Evropsku uniju. Ali sami su to sejali. Ko je doveo džihad ratnike na prostore BH? Ko je žmurio sa oba oka kad su avioni iranske kompanije dovozili to preko Zagreba na Tuzlu, Sarajevo i tako dalje? Svi znamo ko je. A Pentagon je to znao. Amerikanci su znali da oni dolaze u Bosnu. Dok su im trebali, trebali su. Kad im sad više ne trebaju, onda jedna ekipa dobila one-way tiket u Guantanamo, druga nije, onda je Raja izišla na ulice Sarajeva, demonstracija, ne damo naše jarane ratne drugove, i sad ovi ne znaju šta će. Kako će da ih pohapse? Apsolutno se slažem da ključni problem regiona su kriminal i korupcija. Znači, zašto to govorim? Gospodin Lazanski je spomenuo da je to glavna prepreka nekim ozbiljnim investicijama. Ja se slažem. Ali zašto sad to sve zajedno govorim? Zato što su to teme poglavlja 23 i 24. Dakle, put u Evropsku uniju je zapravo put na koji način da se konsolidujemo kao društvo. Znači, da postavimo jedno normalno, otvoreno, demokratsko društvo u kojem je moguće i normalno investirati
studirati, normalno živeti, normalno funkcionisati. Dakle, put u Evropsku uniju nije pitanje članstva, nego je pitanje oporavka društva. Znači, uspostavljanje nekog normalnog reda i mira. Evo, to je ono što put nikako ka Evropsku uniju treba da obezbedi. Nikako dođemo do toga da kažemo to su kriterijumi, ovo su standardi i da to uspostavimo. Ne ide nam nešto, tako? Ja grešim možda ja sam suviše pesimističan. Nije to jednostavan proces. Naravno, politička agenda je uvek prepuna nekih drugih tema koje naprosto ostavljaju ove ključne za neka druga vremena, ali čini se da što brže budemo došli do tih nekakvih, nazovi tehničkih detalja, jer to više uopšte na kraju nije tehničko, to više nisu tehnički detalji, ali znači što brže budemo ušli u taj neki tunel koji nas vodi ka reformama ozbiljnim unutrašnjim, tim pre ćemo postati normalno društvo za koje posle u krajnjoj instanciji nebitno da li je punopravni član ili nije. Znači, naprosto imat ćemo nekakvu sigurnost kao građani. Dobro. Kada govorimo o sigurnosti, ne mislim samo o bezbednosti, ali, znači, nego o različitim segmentima društva. Da, na primjer, kada uložimo nešto u banku ili ajde, ostavimo neku štednju, da nam ne uzmu to i ne nestanu, je li tako? Kao što se desilo više puta. Kao što se desilo više puta, ali tako, gospodine Pantoriću. To jeste jedan od ogromnih problema ovih građana. Građani nemaju povjerenja u neke određene institucije i to je možda jedna od boljki. Možda i ovo su neki putevi da konačno počnemo gradimo neke institucije. A nije to samo naš problem, Saramo. Ako gledaš ankete, ni građani Evropske unije ne veruju ni svojim političarima, ni institucijama previše. Čak i mislim da je nivo povjerenja u anketama sličan. Misliš da zapadni Nemci, odnosno da Nemci ili Francuzi veruju puno svojim institucijama, parlamentu ili ne znam, svojim političarima? Da, jasno. Niko ne veruje. Ono što jeste jedan od najvećih problema možda na ovom prostoru sada, ta neka naša fascinacija unutrašnjim podelima, u podelama u opredeljenju za Evropsku uniju, Sjedinjene Američke Države ili za Rusiju, i možda to tako može da se gleda, da tako deo javnosti funkcioniše i deo zvaničnika u našoj zemlji. Možemo da kažemo da postoji možda neka vrsta te, ajde kažem, ne možda grube, ali neke jasnije podele u tom pravcu. Gledao film Tri karte za Hollywood. Yes. To je to. Pa postoje tu dve dimenzije. Jedna je da zaista povremeno ličimo u javnosti polemikama, člancima, analizama na lokalnih hladni rat. Kao pro-ruski, tako je lokalnih hladni rat, između pro-Rusa i pro-Amerikanaca. Da, ovdje stoje pro-Rusi, pro-Amerikanci i nema nam druge nego da se sad i mi nekako posvađamo do kraja kao da nam toga nije bilo dovoljno. I druga dimenzija je da zapravo mi smo jedna od retkih zemalja u Evropi koja ima apsolutnu proevropsku ekipu u parlamentu. Ja mislim da je još samo jedna zemlja, da ne pogrešim, neću pomenem. Da, postoji apsolutni konsenzus u parlamentu. Ali apsolutni konsenzus. Dakle, ima sad jedan poslanik koji je prešao u stranku Nenada Popovića, koja je postala parlamentarna tako što nije učestvovala na izborima. On je jedini protiv Evropske unije, ako je to orijentacija te stranke. Tako? Znači, 249. Pa, toga nema ni u jednoj evropskoj zemlji. Tamo imaš stranke koje su etablirane kao antievropske stranke. I oni su u parlamentu. Mi smo stvarno fenomen ovdje. Mi smo uvijek bili veći katolici od pape. Da, ali samo što ne, nego kontra smeru. Da. Kad su svi bili za Europu, ovdje je bilo protiv. Sad kad postoje neki otpor i evropskoj integraciji, kod nas smo mi apsolutno za. Znači, mi ćemo sačuvati Evropsku uniju tako od evroskepticizma. Sara, pa ruku na srce, od 2000. do danas svi izborni ciklusi su ovde bili dobijeni na temi Evropske unije. Znači, nijedna politička opcija koja nije bila za Evropsku uniju nije uspela da dobije na izborima. Prema tome, bez obzira što se na prvi pogled čini da postoje oštre podele u društvu, ipak negde postoji ta jasno izražena svest, jasno izražena svest da takozvani bolji život je moguć samo u jednom pravcu ako se budemo kretali. Dakle, ako slojevito pogledamo ankete i ukoliko pitate... Da se našli, često repriziramo onu seriju Bolji život, je li tako? Ukoliko pitate pojedince da li su, ne znam, za Rusiju, za Amerikance, za koga su, znači dobit ćete različite odgovore. Ali ako pitate gde biste poslali vaše dete, onda će vam 99% odgovoriti da bi ih poslali na zapad. Dakle, ipak postoji ta svest negde da ta mogućnost boljih života vodi samo u jednom pravcu. E da to vidimo. Može tako da se kaže, gospodin Lazanski, kao što? Pa dobro, ovo je u redu. Da. Svi bi htjeli da žive, recimo, ne znam, New York, Pariz i tako dalje. Samo retko mali broj živi i radi baš ono u čemu je najbolji u svojoj profesiji. Ostali
inženjeri peru prozore, rade u kafanama, peru suđe i tako dalje. Znači, vrlo i ne vraćaju se u Srbiju. Da, ne, da. Ne, to je tuga. Mali broj uspe. To je velika tuga, da, što zapravo znači, je toliko mala nada ovde, običnog tako. Građanina da prihvata sve drugo samo da ode. Mislim, taj odliv mozgova je strašan. To je najveći problem Srbije koji u jednom trenutku bio zaustavljen. Znači, posle 2000-te je postao jedan ozbiljan talas. Bio drugačiji trend, je li tako? Neki su se čak i vraćali. Ne, bio ozbiljan trend pre svega tih mladih ljudi koji su se sa velikim obrazovanjima, velikim kapacitetima vraćali sa idejom i nadom da nešto mogu napraviti. Umeđu vremenu ta vrsta entuzijazma, bojim se da nas je ponovno napustila i veliki broj mladih ljudi odlazi i onih koji su već nekakve karijere napravili, a i onih koji su tek na pragu da se obrazuju i da negde postanu stanovnici sveta. Mislim da je to nešto protiv čega bismo zaista realno se morali boriti ukoliko želimo da Srbija realno ima nekakav prosperitet. Ali kako ćete se vi boriti s tim problemom kad ste napravili jednu takvu vrstu privatizacije koja je polupljačkaška, gde ste uništili velike gigante mašinske elektroindustrije. U nekadašnjoj elektronskoj industriji Niš radilo 27.000 radnika. A sada je postoji uopšte ta priča. Ne, sad radi 70 radnika i proizvode semenke i kokice. Znači, a nekad su bili... To su elektronske kokice, lideri u toj proizvodnji. I kako ćete vi sad tu zadržati mlade inženjere, tehnologe, vrhunske stručnje? U vezi sa privatizacijom, naravno, ima nekoliko uglova na koji način to možemo posmatrati. Pitanje je koliko su ti giganti uopšte realno postojali u vremenu i prostoru kada su uživali sa 20.000 radnika. Koliko je to bila jedna nerealna... Optimalna, bilo ili nije? Tako je, tako je. Ja ne znam da li je bilo optimalno, ali svi su dobijali plata. Pa sad, da li im je sa meseca stizala plata, ne znam, ali su je dobijali. Ali se i dug povećavao. Dug se povećavao i to nije bila realna ekonomija. To nije bila tržišna ekonomija koja se naprosto samo rušila. Dug sada isto. Evo, gospodine Pantelić, a nijedna privatizacija nije nešto. Na ove naše emigracije. Meni je mađarski ambasador pre 15 godina rekao, izvini, mamo, privatizacija u postsocialističkim državama, gospodine, jednako velika pljačka. Ja bih htio da vratim na ovo. Nismo mi sad izmislili kurs ka zapadu. I stalno to povezamo sa Europskom unijom i našim integracijom. Treba se setimo i vremena komunizma. Jugoslavija je bila najveći izvoznik i mozgova i radne snage. Ne, imamo. Isko kvalifikovana radna snaga. Čekaj, išli su svi. Ne baš vrhunski inženjeri i tako da. Znači, nisko kvalifikovan. Pogledaj strukturu gastarbajtera, vidit ćeš ko je išao. Dobro, pa i sad ide većina. Pa da, sad idu bogami lekari. Evo, novinima 1000 lekara ode u Nemačku. Što je ništa prema ovoj masi drugoj koja odlazi. Hoću da kažem da je uvek ta veza sa zapadom bila jaka i kad ka njemu smo inklinirali ako pričamo o boljem životu. Pa i u kulturi, da se setimo gde su odlazili naši stari, i Vuk Karadžić, i Dositej Obradović, pa i Karadžić se sklonio preko Dunava i tako dalje. Tako da hoću da kažem da postoje tu jedna... Karadžić je pogrešio, on je umjesto u Moskvu otišao u Kijev. Mislim da stalno pričamo o toj jednoj tradicionalnoj vezi koja nema sumnje postoji između Srbije i Rusije, ali nema sumnje da postoji na ovom drugom nivou, nivou boljeg života, također između Srbije i bivše Jugoslavije. Dobro, nekako smo imali veze sa Francuskom, tako naročito u vreme određenih dinastija, pa i sa Austro-Ugarskom, pa je to pokidano u Prvom svjetskom ratu i pre toga. Ali to je sad, da kažemo, jedna vrsta starih podela Obrenovićevci, Karađorđevići, opet pro Rusi, opet pro, ajde kažemo, Evropljani. Ali imamo jednog neprestanog diktatora, to je život. I on diktira ta pravila koje neumitno idu u pravcu zapada prema ponudama koje odatle stižu, a koje s druge strane praktično i ne stižu. Dobro. Praktično ne stižu nikakve naravne ponude osim... Simplificiramo taj pojam zapada. Šta je on? Pojam zapada. I Grčka je zapad. I Švedska. I Japan je zapad na neki način. Pa da, tačno to je. Znači, nemoj da to gledamo džutore odjedno. Nemačka, Amerika, ima tu više toga. Različite su tu civilizacije koje možemo nazvati zapadom. Pripadaju toj, ajde kažem, strukturi, hemisferi tog organizovanja. Ono što
Ono što jeste još neko od pitanja, kako smo pomenuli sada ovaj odlog mozgova, mozgova totalna kontradiktornost. Mi imamo 7% visoko obrazovanog stanovništva i jedan od najveći odlog mozgova u svetu. Pa šta će da ostane onda ovdje od nas? To jeste jedno od ozbiljnih pitanja, ja stvarno ne znam u kom pravcu to ide onda. To je kako stimulisati mlade stručnjake da ostanu. Ja znam, 95. 96. godine, kad je zavod Rajlovac i Sarajeva selio, se došlo u Bijeljinu, došlo je 12 doktora nauka za propulziju mlaznih motora. To je, znate šta znači biti doktor nauka za propulziju mlaznih motora? To je specifična oblast, uska slušnost. Samo Jugoslavija i Italija su imali licencu za Viper 632, 633 britanski motor za proizvodnju. Samo Air Mac Italija i mi. Njih 12 su došli ovdje da nađu posao. Dali su im tamo po kancelarima da šilje olovke. Nakon mjesec dana ljudi otišli u kanadsku ambasadu sa porodicom, jednom u De Havillandu, subotom i nedjeljom igraju fudbal. Kanada je dobila 12 vrhunskih stručnjaka čije školovanje košta enormno mnogo. Zato što mi imamo ovdje vrlo veliki stepen sujete, vrlo velik stepen ugroženosti kad su u pitanju radna mjesta i tako dalje. I koga briga za to što ti, što tebi doktor nauka u propulziji mlaznih motora ode u Kanadu? Pa eto da kažem, ajde, kad smo nekad ranije studirali, pohađali te ajde, studije, magistarske ostale, morali smo to možda i da krijemo, ali tako. A sad moramo da krijemo ako doktoriramo. Nije to, nije bilo tako. Šalim se. Ono što jeste jedno od pitanja, kad je reč o ovoj poseti i ga se vratimo na teren, ovoj poseti SAD premijera Vučića, može li se reći da će doći do nekih uslovljavanja? Možemo li očekivati neke uslove SAD da napravimo otklon prema Rusiji, da eventualno Rusiji uvedemo sankcije, da drugačije gledamo na ukrajinsku krizu u odnosu na dosadašnji pogled Srbije? Premijer je nekoliko puta rekao da dok je on premijer, ova vlada neće uvoditi sankcije Ruskoj federaciji. I ja mu verujem. Mislim, sigurno neće. To je jedno. Drugo, uslovljavanja su moguća ako pristaneš na uslovljavanje. Znači, niko te ne može usloviti ako ti kažeš ne, ne pristani nekakve uslove. Znači, ako pristaneš, će te usloviti. Kao u fudbalu, igraš dobro onoliko koliko ti protivnik dozvoli da igraš dobro. To je jedno. Drugo, ne vidim kakav otklon. Mi smo jasno definisali našu vojno-neutralnu poziciju, politički otvoreno idemo. A koliko je ona održiva u stvari? A što ne bi bila održiva? Zašto ne bi bila održiva? Šta fali Austriji? Sad izdvajaju 1,2% GDP-a za odbranu, ukoliko uđu u NATO minimum je 2,2. Austrijski ministar odbrane mi je rekao pre 3,5 godine njima je to jeftinije. Šta fali Finskoj? Šta fali Švedskoj? Šta fali Švajcarskoj? Šta fali Kipru, Malti, Irskoj? To su sve vojno-neutralne zemlje, članice su Europske unije osim Švajcarske. Jer ima neko nešto predbacuje zbog toga. Mi imamo ovaj program Partnerstvo za mir, šta smo sad potpisali, ovaj IPAP sporazum, koji je najviši stepen saradnje vojno-neutralne zemlje koja je izvan NATO-a sa NATO. Šta hoćemo preko toga? Ja ne vidim šta bi dobili. Drugo, moramo da znamo da je sada svaka nova faza proširenja NATO-a izrazito antirusko. Jer nema više teoretskog svrstavanja u vojne blokove, niti akademskog. Svako svrstavanje u vojni blok znači svrstavanje protiv nekoga. A ja sad pitam protiv koga? Protiv Tonga Bonga države ili Palalu ili pacifičke neke zemlje? Protiv koga je svrstavanje u NATO na teritoriji Evrope u ovom času? Kažete da to ne treba da neko usmereva rakete prema nama i tako to, ali ta? Ako samo onaj ko je lud politički će pristati na tu vrstu pozicije da dobiješ ciljeve jednih ili drugih po tvojoj teritoriji, da budeš markiran kao cilj. Evo vam sad isto pitanje. Evo, Momo, izvolite. Ne, ma reko, deo sam, ne, ali... Pa ne, mislim, proces je mnogo komplikovaniji. Tu su razne karte u igri i ovo što znamo, naše kriterijume za ulazak u Europsku uniju. A i generalno, u stvari, treba, dok se dođe do učlanjenja u bloku, a to trenutno uopšte nije na dnevnom redu, to će... Mi smo, Momo, propustili dva momenta eventualno da uđemo u NATO. Jer NATO treba, zapravo, postoje tri faze života u NATO. Ja to mogu s punim razlogom da kažem, ja sam bio prvi jugoslovenski novinar koji je ušao u NATO u oktobru 82. intervju sa generalom Bernardom Rodgersom, vrhovnim komandantom NATO. Kad ovdje pojma njih, pola njih koji sad pričaju o NATO nisu znali šta je NATO. Znači, dve godine posle Titove smrti ja sam bio u vrhovnoj komandi NATO-a i imao ekskluzivni intervju. Znači, jedna faza je NATO-a do 91. kad je NATO imao definisan poziciju i zadatak odbrana od eventualne sovjetske invazije snaga Varšavskog pakta na zapadnu Evropu. To je bila vrlo jedna jasna misija. Druga faza je, što se nas tiče, od 91. do 99.
Pazi, malo je perverzno da ti ulaziš u pakt koji ti je oduzeo 15% teritorije. To je kao kad je neko silovan, pa još onda te neko prisili da ga voliš, iako te silovan. Mislim, malo... A ja ne idem sad, ajde, da izbacim, vidim na što bi Aleksandra reagovala na emotivni pristup tome. Idemo konkretno, šta dobijaš time? Šta se dobija? Da li investicije dolaze u državu koja uđe u NATO? I konačno, mogu ja da pričam šta god hoću. I ti, Momo, i Aleksandra, i ti. Svi možemo da pričamo šta god hoću. Odluka o ulasku u NATO je isključivo stvar referenduma jednog naroda. I tu je predsjednik Dodik bio u pravu. Narod mora na referendumu da to odluči. Ne može se to prepustiti nikakvoj eliti. Jer nije elita po definiciji pametnija od građana, a drugo, nijedna stranka, kad je već Aleksandra rekla da su sve stranke dobile izbore na evropskoj platformi, nijedna stranka kod nas nije dobila izbore na platformi ulaska u NATO. Nemoj da imamo jedan program pred izbore i do izbora, a posle drugo radi. Znači, hoćemo u NATO, ok, ajmo referendum pa da vidimo šta će narod da kaže. Pa dobro, u vreme kampanje tim programom se niko ne hvali. U ovom trenutku te dve priče uopšte nisu povezane na takav način, znači ne postoji nikakvo uslovljavanje članstvom u NATO-u. Dakle, istina je da smo potpisali IPAP i da je to najviše mogući nivo saradnje, pre svega političke, sa NATO-om i mislim da se to veoma visoko valorizuje na Zapadu, upravo ta činjenica. S druge strane, ono što ne smemo zaboraviti, ako već pričamo o posljednjim Sjedinjenim Američkim Državama, dosta smo se udaljili od te teme. Dobro, znači, malo, Srbija, dobro. Srbija na visokom nivou sarađuje s Amerikom na vojnom planu. Dakle, to je neki proces koji čak možda beleži najveći rast, odnosno najpozitivniji... Da li se vi slažete da je to malo čudno, da dve države sarađuju bolje na vojnom planu nego na ekonomskom, pa vidite, i političkom? Možemo razgovarati zašto je do toga došlo. Dakle, u političkom... U političkom smislu smo mnogo brže napredovali sa Amerikom u normalizaciji odnosa posle 2000-te. Na vojnom planu je ta priča imala jedan ozbiljan zastoj zbog kadrovskih problema u našoj vojsci. Znači, što je bilo takođe povezano i sa Haškim tribunalom i sa nekim drugim problemima. Reformom sistema odbrane. Tako je, reformom sistema odbrane. Nego znači, eliminacijom ratnog kadra. I znači, ajde, to tako kažemo direktno. Evo, možemo i tako to nazvati. Te reforme koje su napravljene, u svakom slučaju, znači, taj proces je kaskao i onda u jednom trenutku zapravo je kada su prepreke nestale, jeli, onda je ta vojna saradnja dobila na nekakvom zamahu i mislim bez svake dileme. Gde su nestale prepreke? U Hagu, jel? Pa prepreke su nestale u... Ne samo u Hagu, znači kadrovski i reformski. I dovedeni su kadrovski ljudi koji su izdiktirali ovim. Ali, Lazanski, vi ste vojni stručnjak, hoćete da kažete da ne sarađujemo vojno sa Amerikom? Ne, sarađujemo. Apsolutno sarađujemo. I ja mislim da ta saradnja veoma napreduje. I to je nešto što je evidentno. Dakle, u tom smislu... Pa ja razmišljam sad da ne samo o toj vojnoj saradnji, nego o tome šta su uslovi. Da li je to jedan uslova, ta vojna saradnja? Vidite, kažem, znači, krenuli smo od toga da članstvo u NATO u ovom trenutku nije uslov. Dakle, zemlje sa kojima... To mi je jako drago da od vas čujem i da čuju gledalci svi. Jer stalno se labada u našoj javnosti kao da je to jedan od uslova. Ali, Lazanski, to ne znači da je Srbija rekla svoju poslednju reč u vezi sa članstvom sa NATO. Mislim, meni to ne deluje tako. Vi ste govorili o referendumu, da, upravo ste, ali sa druge strane, takođe znamo da su političari vrlo vešti kada nešto hoće da usmere u određenom pravcu, da s jedne strane rade nekakvu kampanju koja bi izmenila javno mnjenje, a sa druge strane, naravno, je pitanje kako će se postaviti pitanje na referendum. Pa pogledajte kako sada Englezi polako menjaju svoje stavove vezano za referendumsko pitanje koje će biti postavljeno o članstvu u Evropskoj uniji. Dakle, polako se pravi jedna atmosfera da zapravo Britanija ostane u Evropskoj uniji uprkos nekim jakim anti-evropskim snagama. Ja vas uveravam da ako promene radikalno to pitanje i prilagode jednom kapcioznom odgovoru da ostanu, da će ta stranka izgubiti sljedeće izbore. Zavisi sve kako se dogovore o formi Evropske unije, nego ovo malo to što smo pominjali oko pristupanja NATO. To pitanje nije na dnevnom redu.
trenutno. Ali se postavlja stalno kao, izvinite, jedna vrsta priče, bez ulaska u NATO, nema ulaska u Europsku uniju. To je jedna od teza. Čekajte ovako. Lazanski je naveo primere zemalja koje nisu članice NATO-a, ali sve druge zemlje koje su bile socijalističke ili recimo, kažemo, pripadale Evropskoj uniji, sve su prethodno, pripadali Istočnoj Evropi, sve su prethodno ušle. Samo si zaboravio jednu malu stvar. Mi nismo pripadali Istočnoj Evropi. Mi nismo bili član lagera. Ja nisam rekao... Jugoslavija nikad nije bila član lagera. Hajde da damo sad jedan kontrargument. Nisam ja rekao... Hajde damo jedan kontrargument. Crna Gora je učinila sve u ovom trenutku da postane punopravna članica NATO. A to je i dalje u ovom trenutku pod nekom sumnjom i dilemom. Što mislim da je poruka koja je veoma loša za Crnu Goru u odnosu na neki politički rizik. Ne prihvataju ih, jel tako, još uvek. Da, znači, ja se iskreno nadam da će... Tumačite da je raspoloženje većinsko u Crnoj Gori protiv ulaska u NATO, a da je vlast za ulazak u NATO. Pa to mala jedna diskrepanca koja bode oči. Dakle, generalno crnogorsko rukovodstvo je vrlo fokusirano na svoje spoljno-političke i strateške ciljeve i oni ovako vrlo... Mislim da je strateški cilj samo ostati na vlasti. Da se vi razumu. Ništa drugo. Pustite druge strateške cilje. Spoljno-političke cilje. Ma da, ma to je pa samo ne postoji, to. Pa ne postoji politička opcija pa koja suštinski se ne bori za vlast. Mislim, to koji je sad strateški neka... cilje? Koji ali, strateški cilje? Ali, dakle, koji su strateški znači, ciljevi Crne Gore sa 650.000 stanovnika? Dakle, Crna Gora je učinila sve da postane punopravna članica NATO. A još uvek nismo sigurni da će se desiti. Ja se iskreno nadam da hoće, što znači da zapravo nije to baš ni tako jednostavno postati. Pa, pa neće baš da prime, tako da, svakoga, da, znači, a Makedonija je pokušala. Pa, jedan od najvećih problema Makedonije je upravo ta činjenica da 2008. u Bukureštu je Grčka stavila veto. Sad najavljuje Albanija da će stavi veto. Tako da mislim, Makedonija ima konstantno probleme. Mi imamo sreću da će nama više njih da stave veto, ako se prijavljamo. Više ne, više njih. Koji su prilike? Pa recimo Hrvatska sigurno, onda možda i Bugarska, pa Albanija 100%. Znači, svi će da stave veto. Znači, bolje da se ne javljamo. Odmah ćeš imati pet vetiranja. Znači, vojna neutralnost je zagarantovana. Vojna neutralnost je aktuelna po postojećoj rezoluciji Skupštine Srbije. I dok ta rezolucija ostaje na snazi, treba se pridržavati te rezolucije. Da, ali to je stvar Skupštine, nije referendumom odlučeno da smo mi neutralni. A mi smo imali neke referendume s kojima nismo baš bili usrećeni, odnosno od njih, od njihovih posledica, smo malo trpeli, a malo ih i ceo referendum izbrisan kao takav. O stranom nemešanju u kosovsku krizu, na primjer, tako? Pa da, to kad je bilo, ne mogu setiti. 97. osnovno. Ali opet, načinom pravo da se narod, nacija uvijek izjasni na referendumu. U Sloveniji su se izjašnjavali na referendumu da li će radnje trgovine raditi nedeljom prepodne, ili crkva bila protiv toga, jel narod ne ide. Ja, Lazanski, izjašnjavali smo se i mi na nekim referendumima 99. A Boga mi, kako se to završilo? A mislite da se ne bi završilo uvijek idealno rešenje? Taj referendum oko Kosova... Bojim se da potezanje za referendumom nije uvijek neka solucija koja daje adekvatne rešenje. Mislim, to su osetljive priče koje, ne, još da ne govorim o toj temi. Samo vidim da insistirate na referendumu kao instrumentu političkom. Da, znači, hoću da me se pita. Znači, neću da referendum tamo, je nešto što ne daje uvek realne političke rezultate. Koji nikad nije čuo šta je NATO u parlamentu odlučio umesto mene. I mislim da imamo primere za to, tako da... Ne moramo svoditi sve negativne primere. Negativne primere. Pažno, pa dobro. Jako negativni primera iz prošlosti. Upravo reforma vojske u vreme kad su ovi iz vaše stranke radili tu reformu, pa šta smo... Ja nisam politički aktivni, tako da nemojte mene prozivati za... Šta su napravili od vojske, da mi sad nemamo od granice BH do Valjeva nijedan garnizon. Da moramo sad hitno da uspostavljamo nove garnizone, da nam se ovi ne bi iz Kosova ili iz područja Makedonije strmeknuli prema užoj Srbiji. Ko je povukao te, ko je masu oružja dao u staro železo i tako dalje. To je sve ono što je diktirano iz Brisela i iz Vašingtona. Reforma vojske, civilna kontrola vojske, civilno služenje vojske i tako dalje. E sad imate oružane snage kakve imate. Pa sad se spašavamo što se spasi. Izvini, da li smo bili bezbedniji kad smo imali tu jaku vojsku ili sad kad imamo ovakvu reformisanu i... U zavisnosti s kim, s kim u sukob. Ne možeš biti bezbednije ako te napadne 17 država NATO. Zato kažem. A nemaš, mislim. A drugo, nemoj se vraćati. 99. je bila jednom.
Više nema. Da, da. Pa zato i nema ni te vojske. Nemaš više u Kremlju pijanac. Pa više nego dovoljno. Nema, nema pijanac, više nije u Kremlju. Govorite o Jelcinu. Da. Nema više pijanca. Pa dobro, ali to ne znači da bi u tom slučaju u poravljanju tog scenarija, ne da je Bože, ali tako neko drugi mogu da nam pomogne. Da bi nas neko spasao. Ne kažem ništa da li bi pomogao, ali evo vidimo u Siriji. I šta se desilo? Islamska država drži većinu teritorije Sirije. Ne, pusti sad islamsku državu. Ja ti kažem kad je pretila intervencija NATO. Jesu izvršili? Nisu. Zašto? Ruska baza tamo, tako? Ne samo ruska, ali Rusija je rekao ne može. Bez odluke Savjeta. A drugo, ako gledamo na to, i vraćamo se u 99. 99. je eklatantan primjer kršenja međunarodnog prava. Vi se sad, vi govorite o referendumu, hajmo da mi pitamo kako su oni nas bombardovali 99. mimo odluke Savjeta bezbjednosti i nacija. Zašto mi njih ne tužimo? Zašto ne kažemo, gospodo, vi ste prekršili međunarodno pravo, to je ratni zločin? To sad nemački političari kažu, ali post festum. Naši sudovi, a mi čutimo oko to. Naši sudovi su tada 99. i 2000. osudili Clintona, Blaira i ostale na godišnje kaže zatvora. Ne, ne, a mi kažemo, a da, imali smo mi neke referendume, pa znamo kako smo prošli. Pa naravno kad smo imali zlikovce s druge strane, koji su nas mimo međunarodnog prava bombardovali. Samo da kažem, praktično sve vojne intervencije u svetu su velike vojne intervencije izvršene bez saglasnosti Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Možemo, koje? Pa recimo Afganistan, recimo Libija. Libija, ne, ne, recimo Irak. Ne, ne, Libija, ne. Libija je imala. Ne, ne. Libija je imala. Imala je Libija odluku. Imala odluku za Afganistan je dobio posao. Koja je prekoračena. Ona je zloupotrebljena. Pa to je, da, kažem prekoračena. Ali mi nismo imali nikakvu odluku. Nikakvu odluku. Evo. I to naša intelektualna elita prećutkuje. Preko toga se prelazi. E, ako jednom prećutiš da te gaze mimo međunarodnog prava, e, budi spreman da te ponovo zgaze. Dobro, mi nismo bili u stanju da spasimo principe Ujedinjenih nacija, funkcionisanje međunarodnog prava tada. Suše smo mi mali da bismo mogli na tom nivou da, da ratujemo sa cijelim svetom. Imamo, mislim, naprosto mi, samo možemo, svet, mi možemo samo da se priklonimo. Nemojte stalno tu sintagmu ceo svet. Ceo svet su i Kina, i, i Japan, i Indija, i Brazil. Ceo svet nije 17 tada država NATO. To nije ceo svet. Mi stalno kažemo, mi nećemo mimo sveta. Ko je svet? Nema više unipolarnog sveta. Dobro. Dobro, i to je bipolarni Afganistan. Gledali paradu u Moskvi. Gledali paradu u Moskvi. Ne zbog oružja, to nije važno. Ste vidjeli ko je sedeo pored predsjednika Putina? Nije bio ovaj Severne Koreje. Ne, ne, bio ovaj iz Kine. Znači, moj preča poslao. Ne, bio ovaj iz Kine, prva ekonomska sila sveta. Pa je bio Indus. Nema više unipolarnosti. Ako smo prespavali rušenje Berlinskog zida, bojim se da su sad neki kod nas prespavali i ovu paradu. Dobro. Ne zbog vojnog efekta, nego zbog političkog efekta. Dobro. Evo, nažalost, tu smo na kraju. Značaj posete Sjedinjenih Američkih Država, kratko da vidimo. Mislim da je izuzetno značajna bila ova poseta. Dakle, sa Amerikom moramo ostvarivati učestale, konstantne odnose, odnosno komunikaciju na najvišem mogućem nivou. Čini mi se da je postojao zapravo gotovo jedan vakum, da, da dugo nije bilo posete na tako, na tako visokom nivou. Mislim da je ona bila izuzetno dobro pripremljena, da su u nekim segmentima razmišljali i unapred o, o pojedinim otvorenim pitanjima i davali nekakve odgovore i pre nego što su počeli, i pre nego što su razgovori počeli. Dakle, konkretno govorimo recimo o slučaju Bitići, da je predloženo da se oformira nekakva komisija, znači pokazana je politička volja da se to pitanje, da se to pitanje reši. Naprimer, oni su američki državljani, jel tako, da pojasnim? Oni su, jeste, oni su američki državljani. I oni su, da, oni su ušli ilegalno na teritoriju Kosova i ratovali s američkim pasošima protiv policije Srbije i vojske Jugoslavije. Znači, po zarobljavanju nije niko smeo da ih ubije. Ali ajde postavimo pitanje kako su došli na teritoriju Kosova da ratuju protiv države. Kako to da niko od Amerikanica ne kaže izvinite, 900 pripadnika albanske zajednice iz Njujorka u okviru Atlantske brigade je ilegalno ušlo na Kosovo i ratovalo protiv države Srbije i Jugoslavije. Niko ništa. Ali rekli ste ključno sva da su ubijeni, da, i to posle prisustva u policijskoj stanici. Da. Mislim, to su neki to fakti. Ali, znači, se, oni su američki državljani, oni to nikada ali neće prosto činiti sa dnevnog reda dok se, pitanje, ni dok se to ne... Amerikanci, izvinite gospodo, a kako su to oni došli na Kosovo da ratuju? Jeste vi to sankcionisali?
sa vaše strane? Dakle, agenda koja je bila tokom posete bila izuzetno pozitivna, znači bilo je pitanje ekonomije, bilo je pitanje energetske efikasnosti koje nismo ni stigli da spomenemo tokom emisije. Dakle, mislim da je to u potpunosti u interesu Srbije, dakle ne treba zavisiti od monopola jedne strane, ukoliko postoji mogućnost da Srbija obezbedi gas sa bilo koje druge strane, ja mislim da je to posebno za nas značajno i od interesa. Tako da, mislim, prosto slažem se da ne treba to posmatrati kao nekakvo zaokretanje spoljne politike Srbije. Da, zaista niko nije rekao da će uvesti sankcije Rusiji, to bi se moglo smatrati nekakvim zaokretom, ali da je odnos sa Amerikom izuzetno važan i da je važan i u kontekstu daljih evropskih integracija, apsolutno da. Hvala. Slažem se da je poseta bila dobro planirana, ali ostaje da vidimo još detalja, pošto malo informacija o njoj. Imamo o konkretnim pitanjima. Da. Dobro? Da. Sagovornici su rekli sve. Hvala puno što ste bili prisutni večeras u ovoj emisiji. Hvala vama na pažnji. Sutra s vama kolega Aleksandar Vasić. Prijetno večer.